наша НАТО и Европу. Мы, Россия и Китай, никто нам не конкурент и не соперник. Никто. У нас 10, 15, 20 миллионная армия кадровая и огромное количество ядерного оружия. Никогда нам никто ничего не укажет. Спасибо, что есть великий китайский народ. Иначе бы нас, Россию бы, давно расстреляли. Благодарить буду всегда, на коленях буду стоять перед великим Китаем. Но он стал великим, потому что была Россия. Потому что Сталин дал им ядерное оружие. Только за это я уважаю Сталина. Вот этого НАТО и боится. Вот почему они тянутся ближе к России, везде окружить. Они этого боятся. И никогда не будут бомбить Россию. Никогда. Потому что они понимают, что да, будет Брюссель воевать с Китаем. Есть такой анекдот. Так сказать, значит, какая там погода на финско-китайской границе. Вот этого боится Запад. Поэтому мы спокойны, вы должны, украинцы, нас понять. Мы действительно великая страна. Без нас не было бы Китая, а сегодня без Китая не было бы России. И Китай, Индия, Иран, Монголия, там, вся Средняя Азия, Ташкент. Это 3,5 миллиарда человек. В НАТО всего 1 миллиард. И наши армии, у нас 5 ядерных держав. 5. И у нас такое количество солдат, которые все могут стереть из-за земли. А НАТО, 2-миллионная армия, у них попросил генеральный секретарь НАТО 2% солдат, 36 тысяч в Афганистан, не дали. 2% не могут дать солдат. Не хотят немцы воевать. Французы, никто не хочет и не умеет воевать. Поэтому никакой ядерной войны не будет. Будет обычное противостояние НАТО на Западе и Шанхайской организации по сотрудничеству на Востоке. Мы бы с удовольствием были бы в Европе. Но поскольку Европа 300 лет наступает на Россию, в 2017 году мы будем отмечать эту годовщину. В 1717 году в Париже собрались масоны и сказали, нас враг на Востоке, Российская империя. И 300 лет устраивают войны против нас. Каждые 10 лет. И сейчас им нужна не Украина, и нужно Крым, чтобы утонул наш флот. И подойти ближе к Орлу, Курску, Краснодару. Вот, не вы нужны им. Вы для них проходная площадка. Вы для них пушечное мясо. Никогда они вас никуда не примут. И НАТО лопнет. Германия больше не выдерживает. Это великий народ. И они отомстят за проигрыш во Второй мировой войне. И танками пойдут на Польшу и на Украину. И только не на нас. С нами больше они воевать не будут. Поэтому у вас плохое будущее. Я не хочу этого. Но Россия вместе с Китаем и с Индией никого не боится. А вы, вас они уничтожат. Я вам этом говорю. И Польшу, и Украину. Потому что вы географически между Брюсселем, Москвой и Пекином. Вот и все. Вот таким будет мир через 30 лет. Вы это не хотите сегодня понять, я подожду. И вы подождете. И так именно так и будет. Поэтому по-другому в жизни говорит сейчас. Когда нас не было Шанхайской организации, они хотели Китай расчленить. Не получается, все испугались. Сегодня Китай уже никто не нападет. Только Россия может сделать в союзе с Америкой. Поэтому все решать будет Россия. И с газом, и с войной, и с геополитической ситуацией, даже с климатом. Все будет решаться в Москве. Вас-то бесит? Переезжайте в Москву, мы приедем в Киев, пожалуйста. Вы. Живите вы в столице великой страны. Вы так долго распорядился, мы родились там, в России, вы здесь. Вас отделили, вы из про референдум говорили, Порошенко? 17 марта, сегодня какое число? 18-е. А вы приехали 17 марта, да? 1991 года. Что сказали народы Советского Союза? Всем жить в едином государстве. Что вы сделали в Киеве, в Москве, в Ташкенте? Разорвали Советский Союз. Кто вам дал это право? Poštovani gledalci, dobro veče. Ovo su subotnje aktuelnosti. Završava se 781. dan specijalne vojne operacije u Ukrajini. Večeras su sa nama u studiju gospodin Dragan Vujičić, novinar Novosti, gospodin Slobodan Stojićević, ekspert za informacioni rat i pukovnik Aleksandar Mihajlović. Pukovniče, dobro veče. Ajde počnemo od ovoga što smo i mi, a i gledalci aktuelnosti mogli da vide. Vladimir Žirinovski je već praktično 2 i nešto godine pokojni, ali mnoge njegova predviđanja pokazalo su se jako tačnim, čak neki misle i proročkim. I ovo što je rekao o odnosu u trouglu Kina, Rusija, ajde kažemo Zapad, takođe
dobija svoju potvrdu u događajima koji su sledili nakon što je on to izgovorio. Gospodine Vujčiću, kako vi danas doživljavate to što kaže Žirinovski, baš nas briga? A Xi Jinping je rekao također da će Rusija na pokušaje da se Rusija i Kina obuzdavaju odgovoriti zajedničkim rame uz rame protiv dejstvom na zapadno obuzdavanje. Da, gospodin Žirinovski je imao odlične informacije i vi ovo je pametan čovjek, njegove procene su potpuno realne, on je potpuno jasno odredio šta je ŠOS. ŠOS je nastao 2002. godine kao jedan savez Rusije i Kine zarad borbe protiv terorizma na Kaukazu i odnosno i u Kini. I ŠOS je danas ispostavilo se da je ŠOS kičma nečega što je Evroazija, nečega što je BRICS. I to je apsolutno tačno. Sad taj bicikl Kine i Rusije dobio je treći točak, postao je tricikl zajedno sa Iranom i sve ove tri zemlje, dakle, imaju potpisane ugovore o vojnoj saradnji, vrlo čvrste. Kina i Rusija su to uradile u januaru 2022. dakle, pre početka specijalne vojne operacije. Dogovor je potvrđen u julu 2023. godine, a ne vidimo, nismo videli neku saradnju, odnosno ispostavilo se da Rusiji nije potrebna pomoć. Iran je sada na velikim iskušenjima na Bliskom istoku, ali pokazuje se da je Iran taj koji ume da ratuje i taj koji je strateški planirao. Dakle, Rusija i Kina, odnosno Iran, su strateški planirale, za razliku od zemalja Zapada, koje, čini se, rade po nekim agendama koje nastaju svaki dan i kako nastanu ujutru, uveče propadnu, međutim, oni već sutra imaju neki novi plan. Dakle, ta velika šahovska tabla Zbignjeva Bžežinskog, gde smo imali poređane figure i da smo znali otprilike da je taj put ka Heartlandu ili, što bi rekao Mackinder, to u srce Evroazije, nisu uspeli da naprave nikakav značajni prodor. Ostali su na obodima svih tih zemalja, dakle, evroazijskog regiona. I ne samo tu, nego su izgubili dosta pozicija koje su imali i na Bliskom istoku. Imaju velike probleme sada i sa Izraelom, čiji rat, otprilike, kako danas piše Harec, oni su taj rat izgubili. Dakle, i krive Netanjahua za sve to. Dakle, očigledno ova grupa zemalja nije verovala nikada da je došao 97. 8. 9. kraj istorije i da je teleološka svrha Zapada da vlada, odnosno da su oni ti koji su sada u ime Boga zaduženi da budu kraljevi, odnosno vladari cele planete. I to sada i vidimo. Dakle, to je sada jedan rat. Ovi ratovi koji se sada vode razlikuju se od drugih ratova samo po tome što su između ostalo, što su kinetički krvavi zbog ovog naoružanja koje su veći krvavi. Oni su i korporativni ratovi. Dakle, u tim ratovima involvirane su apsolutno sve zapadne korporacije koje nešto znače u globalnoj ekonomiji, od ovih SP 500 koji svi ratuju, recimo u Ukrajini, i ogroman broj ratuje na strani Izraela. Dakle, to je jedna karakteristika rata oko čega ćemo zaista imati prilike da analiziramo kada ovo ipak stane. Rat u Ukrajini može da stane relativno brzo, zavisi ponovo od Ukrajinaca, jer Amerikancima sada fale i Ukrajinci. Nemaju dovoljno ljudi. I to bi mogao biti možda razlog da oni krenu ka nekom pribiru. Međutim, najmanje do juna tako nešto ne dolazi, obzir budući da oni se spremaju za taj plan Zelenskog. I mada Zelenski više nije ni validni predsjednik, tako da bi se i bilo kakav sporazum s njim bio upitan, parat na njegov sporazum. Dakle, ali do kraja godine, ali, kažem, Rusi se ne žure i, kažem, oni koliko se vidi, oni su spremni da ratuju celu 25. godinu na ovaj način na koji ratuju. Možda se nama čini da su ova pomeranja mala, nikakva. Međutim, oni sa od tih 5-6% BDP-a koliko izdvajaju za rat na godišnjem nivou,
nema nekih tektonskih poremećaja velikih u samoj Rusiji, koliko javljaju i naš dopisnik Branko Vlahović, živi se relativno normalno, u stvari živi se normalno. I kažem, oni mogu još jednu godinu da ratuju na ovaj način. Rejting glavnih jastrebova na zapadu, od kada je počela specijalna vojna operacija, što ona duže traje, to su njihovi rejtinzi niži, misli se na Bajdena, Makrona, Šolca i ostalih. Да, «Нью-Йорк Таймс» публикует рейтинг непопулярности лидеров, в котором на первом месте Шольц, на втором – Макрон, а Байден только на седьмом. И на фоне их 70 с лишним процентов неодобрения, его 54 должны выглядеть успокаивающе. Но нужно вспомнить Миршаймера, который уверял, мир еще будет испытывать ностальгию по холодной войне с ее правилами и понятным порядком. Но вполне вероятно, что и это закончится, когда с большой политической сцены уйдут ее ястребы. Gospodine Stojićeviću, jedan od jastrebova je i Boris Johnson, samo što ga je razvoj procesa u britanskoj politici sklonio sa glavne funkcije, ali on je zao duh u suštini Ukrajine, jer je on po nalogu iz Vašingtona i dogovoru sa Vašingtonom zapravo blokirao pokušaj u Carigradu još pre polovine 22. godine da se zaključi mir. A sad govori, prosto vrišti da će pad Kijeva, to jest prelazak Kijeva pod rusku kontrolu, za Zapad i Sjedinjene Države biti gori od gubitka rata u Vijetnamu. To da. Zapad stalno menja svoje predstavnike i pokušavaju da na taj način se ne zapamti šta je predlagano. Upravo ovo. Oni danas imaju jedan plan, sutra imaju drugi plan i tako dalje. Ali mi nikad ne treba da zaboravimo da je ovo u prvom redu globalni sukob. Ovo nije sukob u Ukrajini. I ako to nije bilo jasno, ranije, sada kad je počelo na drugim mestima na planeti, da se pojavljuju žarišta istog sukoba. To je u suštini sve jedan veliki sukob, kao što je Drugi svjetski rat počeo još tamo 30. neke godine u Abisiniji, ali ga mi doživljavamo kao da je počeo 1941. Pre toga je bio, ako se neko seća, čudni rat, takozvani, to je od 39. od 1. septembra do 41. Tako i ovdje, mi smo sad u periodu. Ruski analitičari već počinju otvoreno da govore da glavni rat će biti 2027. kada bude počelo da se rešava sa Kinom i na Pacifiku. Zapad se polako sprema za to, privlači Japan, Južnu Koreju, taj AUKUS. Tako da, da li je došao Johnson ili je došao neki drugi zapadni političar i preneo momentalno neku informaciju sa Zapada, to ja mislim da više sve manje postaje značajno u ovom trenutku. Sad je važno kako će se razvijati situacija sa, barem ono što mene najviše interesuje, to je znači, primjena veštačke inteligencije. Od primjene veštačke inteligencije će zavisiti stanje sa programerima, konkretno Indija ima nekoliko miliona programera nižeg nivoa koji će momentalno ostati. To će potresti njihovu ekonomiju. Zamenit će najverovatnije dobar deo ženskih poslova koji mogu da se algoritmizuju u sljedeći godinu, dve dana. Situacija u Nemačkoj najverovatnije u sljedeći godinu, dve dana treba da i u ostalom u celoj Evropi zbog nedostatka energenata i svega ostalog treba da bude katastrofalna. Tako da ti faktori će više uticati nego sama ideja da li će neki zapadni političar doći momentalno saopštiti današnju neku ludoriju zapadnih stratega. Preliminarni trenutak će vjerovatno biti negdje naleto kada padne front, ako se ništa ne dogodi drugo. Ali Rusija je već odavno najavila, oni imaju još 2021. godine su bili razgovori oko toga da li će se odmah uzimati Pridnjestrovlje i da li će se nastaviti na Moldaviju. To su one glavne strateške. I naravno onda da li će, evo sad, juče je baš objavljeno da je prvi 1500 Francuza došlo i odmah su saopštili da će da ih traže, da ne bi li ih sve poubijali. Rusija je ozbiljno ušla u ovu priču i jasno je i Kini i Rusiji da nemaju izbora. Ovaj rat nisu one izazvale, nego Zapad. I sad je samo ideja da se taj sukob drži, da bude što slabiji, zato što vreme radi za nas.
Da. Gospodine Pukovniče, jedan od dva glavna američka spoljnopolitička lista, Foreign Policy, je objavio ovih dana jednu svoju analizu da ni jedna od ključnih zapadnih zemalja nema u ovoga časa dovoljno vojnika, a ni oružja za pravi veliki rat, recimo pre svega sa Rusijom ili Kinom ili sa obe zemlje, a ipak Josep Borelj tvrdi da rat u Evropi više nije fantazija, kao što on kaže. Je li preti takva opasnost i da li će se Zapad usuditi da u ovom trenutku udari na najmobilisaniju, najbolje opremljenu i sa već dvogodišnjim ratnim iskustvom armiju koja je još pritom i nuklearna sila? Pa ta analiza je korektna. Međutim, sada ću da kažem nešto što će možda mnogi iznenaditi. Svi ovi ratovi trenutno koji se vode, to su ratovi koji su u stvari nastavak Drugog svjetskog rata. Ali je i rat između navodnih saveznika, prijatelja, koji iza leđa podmeću nogu. U kom smislu je to nastavak Trećeg svjetskog rata? Dakle, ne samo kao rat koji se vodi raznim drugim sredstvima i hibridni rat. Ovo je višestruki hibridni rat. Međutim, evo nekih elemenata koji će i gledalcima dati materijala da i sami razmišljaju. Pazite, ko je izgubio u Drugom svjetskom ratu? Pre svega Nemačka. Dakle, ona želi da se osveti. Kada je negde 47. 48. godine prošlog veka u Americi napravljen plan za Sovjetski savez, šta da rade sa Sovjetskim savezom, kako da ga razbiju, tada se počelo da razmišlja i u Nemačkoj gdje je tu njihovo mjesto, kako to mogu da iskoristi. Dobro došlo im je unutar bivše Jugoslavije neslaganje, onaj mas pok, zelena transverzala, ideje i tako dalje, da tada počnu 72. i 73. godine da prave plan koji su negdje 78. godine operacionalizovali. Kako su to sada iskoristili? Prvo, učestvovali su debelo u razbijanju SFRJ, znači svete se pobednicima. Razbili su oni Amerikanci zajedno Sovjetski savez uz pomoć Gorbačova. Crvenu armiju su praktično razbili. Plan im je bio da krvavo zavade sve one koji su bili saveznici unutar Sovjetskog saveza, unutar SFRJ. Što se tiče SFRJ su uspjeli. Mirno su razbili Sovjetski savez. A sada Nemačka navodno daje podršku Izraelu, recimo. A u stvari želi da bukne taj rat na Bliskom istoku i da sve te saveznice potencijalno po veri, po svemu, po komšijskim odnosima Palestine, grunu na Izrael i da nestane Izrael. Dakle, koga su oni genocidno uništavili u prošlom ratu? Jevreje. Dakle, želi taj nestanak. A glume, eto nekako da se operu, kako imaju neku moralnu obavezu i podršku. U Ukrajini, ko je bio tamo moćan, a poražen? Banderin pokret. Oni su prvo planirali da gurnu protiv Ruske federacije Belorusiju. Sjetimo se da su tamo planirali nešto slično kao na Majdanu, nisu uspjeli. Ipak je Lukašenko neko drugi, ipak je i tu Moskva reagovala na pravi način. I gurnuli su, naši su koga, talmudistu, koji znamo kakvu politiku zagovara, istrebljenje svih koji nisu Jevreji. I on baca na leđa hipoteku jevremskom narodu kompletno. Sada šta dobija ovim što se u Gazi događa Nemačka? Da nekako se smanji tu ta oštrica usmerenja na nju. Gazom ćemo se baviti... Ali ja se vezem za ovo. Dakle, oni su takvi. Dakle, bili smo u pravu što smo to radili 41. i tako dalje. I misle sad će da smanji se to oštrica na njih. Ali, evo, ovo što je sada i na Bliskom istoku i u Kini potencijalno, to treba da reši problem njima Kine. Da ponovo zavadi Japan i Kinu, da bukne sa Tajvanom. Međutim, ovo je na neki način otrženjenje. Nemaju snage imaći. Dakle, oni sada i da hoće od negde 7,5 miliona ljudi, kompletni NATO pakt, aktivni sastav, negde oko 3,5, 3,7 i nešto, rezervni sastav. Ako uzmemo u obzir da moraju negde 1200 ukupno svih vojnih baza članica NATO pakta da obezbeđuju,
dakle, od onoga što moraju svojim državama da ostave, ne mogu da skupe više od par stotina hiljada ljudi. Ali sve je sada usmereno na pljačku koja nije završena 1941. do 1945. energenata, pre svega i hrane. Ja sam u jednoj emisiji ovde, ali bila je radnim danom, nije bila vikendom, bio drugi voditelj, rekao i Arktik da je glavni cilj. Danas upravo stiže iz Amerike i zvanično iz Bele kuće da neće moći da se dozvoli Ruskoj federaciji da na Arktiku nastavi sa projektom koji ima. Jer tamo je 16% svetskih resursa nafte, 30% gasa. I oni će to da ruše, jer topi se Arktik. Kao što su srušili Ukrajinci, pet imena je već iznešeno koji su, uz pomoć logistike Amerike i Britanije. Evo kad smo već kod Amerike koju pominjete, u Americi, a i na zapadu Evrope, plaše svoje javnosti, američku javnost pre svega, dolaskom Donalda Trumpa, mogućim dolaskom Donalda Trumpa na vlast. To je upravo učinio demokrata, kongresmen Eric Swalwell, koji tvrdi ko podržava Trumpa, podržava Putina, ko podržava Trumpa, on je za nasilje na našoj granici. That means standing with Trump when it comes to national security means standing with terrorists, and we're not going to renew this ability to track terrorists. Standing with Donald Trump as it relates to Ukraine means standing with Putin, and standing with Donald Trump as it relates to the border means standing with chaos and disorder. Ima naravno u Americi potpuno trezvenih ljudi. Jedan od njih je kongresmen Richard Black, koji upozorava da se Washington drži tako da mu je sasvim svejedno koliko će Ukrajinaca poginuti. United States and NATO, we do not care how many Ukrainians die. Not civilians, not women, not children, not soldiers. We do not care. We are, it's become a great football game. You know, we've got our team, they've got our team, rah, rah. We want to get the biggest score and run it up. And, you know, we don't care how many of our players get crippled on the playing field as long as we win. Now, da. Kolega Vujčiću, Vasilij Nebenzija, koji je stalni predstavnik Rusije u Ujedinjenim nacijama, praktično ambasador, on je rekao juče da je Ukrajina postala privatna vojna kompanija koja novcem i oružjem Zapada računuje za račun Zapada do poslednjih Ukrajinca. Da. Pa ne, to je konstatacija i to je činjenica. Kažem, ja sam malo pre smo i pričali o tom korporativnom ratu i to jeste, znate. Problem Ukrajine je daleko veći od ovoga problema koji ima na frontu i daleko je veći od ovih dnevnih izveštaja sa ratišta i kažem, iza tih svih, ne znam, uspešnih njihovih akcija ili uspešnih raketiranja ove druge strane, Ukrajina je praktično preti da postane, u stvari, ona je već postala jedna paklena rupa u kojoj će biti nemoguće upravljati. Zašto? Dakle, kao što znate, došlo je do velike depopulizacije Ukrajine. Dakle, njihovi zvanični statističari, demografi kažu da je sada u Ukrajini 25 miliona ljudi, bilo ih je 51 milion raspada Sovjetskog saveza, pa čitav sad i 25. U stvari, njih ima daleko manje, ima ih 18,5. To su neke realne procene. Dakle, depopulisana je zemlja. Sa druge strane, energetski sektor je relativno razoran. Ako se Rusi ponove još par puta ove udare, dakle, on će biti potpuno na kolenima, a ne može da se digne sa kolena ako se nabavi oprema opet koja se... Ili to je istočni ukrajinski, istočni energetski sektor. Znači, to je sve što su pravili Rusi. Postoje dve zemlje koje bi mogle da pomognu Ukrajincima. To su Ukrajina, to su, izvinjavam se, Francuska i Kanada. Međutim, Francuska i Kanada za dizanje ovakvog jednog energetskog sektora traže novac, koga naravno nema. Jedini novac koji je izvesen za Ukrajinu, to će biti novac, to je otprilike ovaj novac, 300 milijardi zaplenjene ruske imovine. O tome će se raspraviti već sledeće nedelje i o tome će se raspraviti u Američkom kongresu, između ostalog, i to će biti neki izvesen novac, jer dalje para nema. Amerikanci neće
da bacaju novac u rupu, poznati su po tome. Jer postoji sada jedan problem, veliki problem imovine, čije je to? Ukrajinska privreda, često najveći firmi, 7. septembra 2023. je izneta na američku, njujorsku berzu i ne znamo šta se dogodilo sa njom. Ne znamo čini je zemljište ukrajinsko, dakle oni su bili, imali su, ne, sad izvinite ako sam napravio grešku, ali mislim 32 miliona hektara, dakle je bilo u posedu, 28% je prema podacima Kalifornijskog instituta koji se bavi tim je 28% je dakle prodato u ovom vremenu, a nekih jedna površina 5 milijuna hektara, to je površina Krima. Dakle, je nestala u transakcijama iz društvenog vlasništva ka nekih 10 firmi, od kojih je 9 stacionirano na Kipru, koji navodno su sada ti neki veliki zemljoposjednici u ratnoj Ukrajini. Dakle, imate problem sa energijom, imate problem sa hranom, imate problem sa zemljištem, imate problem, jer ovo sve što se događa, to je land lease. Ovo je land lease. Čak je danas Trump, kada je govorio na tu temu, rekao da, možda kad budem predsjednik daću novac, ali on mora da se vrati. Kao što i ovo mora da se vrati u ovom land leaseu. E sada, pošto je u pitanju korporativni rat, znate, svi ti akcionari i svi ti deoničari, a to su stvari deoničari skupljeni u par tih, BlackRock, Vanguard i šta ti ja znam, 3-4, koji su vlasnici tog rata, oni sada procenjuju svoje gubitke. Koliko su veliki, koliko su mali, da li su ti ugovori koji su potpisani u međuvremenu dok su trajale krvave, validni, da li mogu da vrate i u principu šta će biti sa tom paklenom rupom na kraju, jer ne verujem da će Rusi vladati, da će ruski pukovnik negdje iznositi smeće u neku gradu u Ukrajini kao komandant grada. Ne, to će morati da rade Ukrajinci. A Rusi će otprilike uzeti ono što oni misle da treba da uzmi, što pripada i njima. A to je, pričali smo o tome, dakle, do Pridnjestrovlja. I ostalo će biti dato Poljacima, Mađarima, Slovacima, dakle, zemljima koje pretenduju, ne znam, tamo Baltičke zemlje šta pretenduju one, da bude njihovo, odnosno da će im se neka vrsta uprave na tom području. Ovi Francuzi što su došli, i oni su došli, između ostalog, zbog toga, sanjajući da bi možda mogli ponovo da vladaju Odesu u nekom trenutku istorije. Dakle, posle Krimskih rata oni su imali neku parobrodsku liniju. Tada su Grci su bili glavni, najzastupljeniji u Odesi, pa su bili Grci trgovci, pa su bili Jevreji, onda su došli Francuzi. Kažem, ta linija Nica i Nica-Odesa je digla oba dva grada. S tim što je, naravno, Odesu osnovala kraljica, carica Katarina. A Nica je bila ribarsko selo koje je postalo ogromna luka i sve zahvaljujući baš toj trgovini. Svi to imaju neke svoje interese i svi o tome ne žele glasno da pričaju i igraju ispod žita. I vidjet ćemo šta će dogoditi. Kažem, interesantno je da su Poljaci i Francuzi se očigledno usudili da pošalju svoju vojsku i vidjet ćemo šta će biti dalje. Za Ukrajinu se već i unutar Ukrajine i kod njenih saveznika i pokrovitelja postavlja pitanje šta im više treba, novac ili vojska, a zapravo im treba i jedno i drugo. Preko polovine ukrajinskog budžeta dobija se sa zapada. Так и не могут договориться с Киевом. Что должно быть первым? Деньги или люди? Они убеждают Зеленского. Мобилизуйте людей. Проще будет убедить Конгресс, дать деньги. Зеленский отвечает, дайте деньги. Проще будет мобилизовать. И дальше вопрос. Даже если Зеленский сейчас объявил, что согласен на американскую помощь в кредит, кто этот кредит и как будет потом отдавать? Американцам безвозвратный кредит явно не нужен. И может получиться, что и в кредит Зеленскому не дадут, просчитав риски. Только пока будут просчитывать, явно будут искать поводы поддерживать все, что будет делать нас главной угрозой для порядка, потому что порядок – это возможность и способность настоять на своем. И если идти по логике больших денег, которые делают на украинских поставках, понятно, почему такая битва в Конгрессе, почему спикеру Джонсону угрожают отставкой за несговорчивость, при том, что Блумберг описывает, как искусственный интеллект проанализировал миллион сценариев с американским госдолгом, и как почти 90% показали, что Вашингтон не сможет обслуживать его в будущем. То есть крупнейшая сейчас экономика мира может рухнуть, если продолжать брать в долг и не поддерживать ее войной. Дональд Трамп е в целом своем первом мандату от 16 до початка 21 године не контролисао републиканску партију коју припада. Сада је одлучио да игра другачије, узео је контролу над целом партијом, чак је своју
snahu postavio za drugog čoveka među republikancima i republikancu koji je na čelu predstavničkog doma Michaelu Johnsonu praktično je propisao da za Ukrajinu može da se odobri novac, nije rekao koliko, ali u formi kredita. We're looking at it right now and they're talking about it and we're thinking about making it in the form of a loan instead of just a gift. We keep handing out gifts of billions and billions of dollars and we'll take a look at it. But much more importantly to me is the fact that Europe has to step up and they have to give money. They have to equalize. If they don't equalize, I'm very upset. Gospodine Stojićeviću, znači Amerikanci će po svemu sudeći uskoro odobriti da li 61 milijardu o kojoj se govori za Ukrajinu ili manje, osjetno manje. Vrlo moguće da će to biti neka trgovina ovakva ili onakva. Kolateral će biti novac koji u Americi, ruski novac, 60 milijardi, to je taj kolateral. Da li vi mislite da će se Amerikanci usuditi da uzmu tih 300 milijardi ruskih, neki kažu 315, one se uglavnom nalaze u Evropi, nisu u domenu dohvatu Sjedinjenih Država, ali neki kažu ubrzaće se dedolarizacija ako to uradite i nanećete samoj Americi ogromnu nemerljivu štetu ako to za ruskim novcem posegnete. Pa ja lično mislim da će se to dogoditi. Znači, Amerika očito da igra va-bank, oni više nemaju izlaza, pošto je tehnološki oni više nisu najjači na svetu. Politički više nisu najjači na svetu. Velika većina sveta je okrenula se od tog zapada, znači to je svega 15% stanovništva, nekih milijardu, to je ta zlatna milijarda. Tako da oni više nemaju izlaza da sad taktiziraju da li će uzeti novac, neće uzeti novac. Oni su već sebi napravili, što bi se reklo, kad je prvi put konfiskovana ta imovina, to je u ovom trenutku je zarobljena, 300 milijardi, rečeno je da je Amerika uradila, da je izvojevala taktičku pobedu, a strateški poraz. Jer je narušila dolarsku hegemoniju, koja će neminovno, da li će to biti kroz bankrot, da li će to biti kroz neku krizu finansijsku, da li će to biti na drugi način. Ona je već počela da, Evroazijski savez već počinje da pravi svoju valutu. Kina već uveliko trguje i Rusija svojim valutama, Iran također. Tako da sama ta konfiskacija ili na neki drugi način upotreba nije toliko važna. Oni će upotrebiti sve što mogu. Setimo se da je Gadafijeve 3 milijarde nestalo od nekih, koliko je bilo, 15-ak, ja mislim, konfiskovanih, a onda se posle ispostavilo da 3 nestalo jednostavno. Iz Belgije ili iz Holandije, tako negdje je bila banka. Tako da to je jedan banditski globalni režim koji sada doživljava svoju sunovrat, pad. Nadamo se samo da će to biti što brže. I pravo da vam kažem, ja gledam to iz ugla, mi smo pravoslavni Srbi ovde u Srbiji, nas interesuju druge stvari. Znači, to je Nürnberg 2, šta će biti po završetku rata i da mi polako počnemo da računamo koje su naše ratne reparacije koje treba da nam se plate i za 90. Jel bit će tu da se naplaćuje kao posle Drugog svjetskog rata? A ja mislim da niti oni misle da je moguće napraviti neki mir, taktizirati nešto, niti su Rusija i Kina spremni. A kao što vidimo i sve ostale države, Iran, Indija polako počinje da se osvešćuje. Postoji, evo, Turska, imamo primjer također koja sada vidi da kao članica NATO ona neće daleko dogurati. Potrebno je da nađe svoje neko mesto u novom globalnom poretku. Tako da sada se stvaraju mnogo veći ulozi su na stolu od 300 milijardi koliko je. Mi možemo se setiti da je samo su ruski oligarsi izneli nekih 350 milijardi u 2022. godine kad su počeli da izlaze iz Rusije. Kažu da, ruski ekonomisti kažu da najmanje 288 milijardi dolara zapadnih aktiva nalazi se u Rusiji i čim oni posegnu za tih 300, Rusija će da blokira tih 288. I Putin je sam rekao, predsjednik Putin, da je vreme dobrih postupaka završeno. Očito je da počinje ozbiljna igra i ona nije ni bez razloga rečeno da je to hibridni rat, zato što će on ići i u delu financija i u delu rata, kinetičkog rata ovog običnog, i informacija i interneta.
Može tu svašta još da se desi. 300 milijardi koje su blokirane ruske na zapadu, to je nije tako veliki deo uloga. Da bi gledali samo shvatili, znači na dnevnom nivou ove Sjedinjene Američke Države štampaju 6 milijardi da bi finansirali samo kamate i svoj za budžetski deficit. Budžetski deficit bi 35.000 milijardi. Dakle, na 3 mjeseca štampaju deficita 1 trilion, 1.000 milijardi. Dakle, radi se o jednom na balonu i zato ogromnom balonu koji se preduvao i koji će eksplodirati. I ovdje se, dakle, da u tom nekom pogledu kad gledate ove ratove i ove ljude koji ginu, biva vam žao je li ti ljudi ginu zbog jednog rata koji, zbog rata koji je kreiran za druge strane Atlantika i koji je globalan i koji je planiran da potrese celu Europu i da celoj Europi ponudi da celo svetu ponudi neko rešenje kada već dođe do eksplozije balonika. Ali kao i sve što radi Zapad, znate, oni planiraju da vam bace pojas spasavanja kad budete pod vodom. Kao što su radili sa svim što rade, ne znam, i od COVID-a do ovoga. Znači, kad ste vi pod vodom, vi hvatate to i onda potpisujete novi ugovor sa đavolom, ma kako se to zvalo, ne znam. Ovaj digitalna valuta ili ne znam digitalni nadzor ili kako već. Dakle, to je u principu to se odvija pred našim očima i pošto su spojeni sudovi kao što je rekao ovaj kolega, dakle to se odvija pred našim očima. I sada dve su strane, zna se koja igra. Ona nama nije jasna, nama je ne znam bitan časov jar i tako dalje. Ovo kad gledamo odavde, međutim daleko je ovaj da. Pojavila se nova stvar ili kažem nova pojava u ratu na ukrajinskim frontovima je sve više Ukrajinaca koji praktično se podmeću da budu zarobljeni ili dezertiraju, kapituliraju. Evo što o tome kaže savjetnik predsjednika Donjecke Narodne Republike Igor Kimakovski. В последнее время в плен и попадается достаточно много, знаете, таких потрепанных украинских солдат, которых в первую очередь хочется накормить и не говорить им никаких грубых слов. Ну а потом уже по факту выясняем, кто чего стоит. Потому что есть действительно те, кто попали в плен после того, как их буквально вот на днях вытащили из кровати и военкомы отправили как штурмовое мясо на убой. А есть те, в телефонах которых находим такие моменты, что иной раз и хочется дотянуться до автомата. И рат в Украине, как и все раты, имеют свою, скажем так, людскую димензию, без обзира, сколько может быть некий глуме ono o čemu govore u datom trenutku. Evo jedan Ukrajinac, i ovo je dosta tipična priča za njih, kad budu zarobljeni, pričaju da nisu znali u što ih ulaze, u što ih uvode. Ну, как уже коснулось, как бы все это увидели, что как бы что такое прочувствовали, что такое война, да? Конечно. Да. Ну, а до этого момента, получается, слабо было информовано, слабо мы не доводили, может, мало показывали по телевизору. Это что же не все смотрят телевизор. Ну, мало показывали, что там гэпают по Донецку, Луганску. Ну, может, и мало. Вот. Ну, и все же там смотрят постоянно. Ну, это на протяжении 8 лет это было на слуху всей страны. Ну, знали все, но люди как-то вот так, ну, занимались. Ну, типа, моя хата с краю, ну, меня не касается. Ну, как бы некогда телевизор смотреть, если я скажу честно, как бы дети сейчас в интернете в основном, кто учится, кто занимается там фермерским хозяйством, как бы, ну, ну, идет война, ну, идет там война, там, в Югославии шла война, ну, в Чечне шла война, ну, идет в Афганистане шла война. Ну, не, ну, это идет появились... война в нашей стране уже больше 8 лет. Шла, как бы, война, но нас это не касается, как бы, не касалось до того времени, пока не началась полномасштабная. Ну, конечно. Да? Да. Не. А, господин Пуковниче, Marija Zakharova je, portparolka ruske diplomatije, rekla da ovakvo ratovanje Ukrajince vodi samo ka istrebljenju, a pomenuti Vasilij Nebenzija je prekjuče, preksinoj zapravo, upozorio i Kijev i njegove mentore i nalogodavce da će uskoro moći se razgovara samo o kapitulaciji Ukrajine. Upravo je. Odavno se je govorilo da ovaj rat se vodi do posljednjeg Ukrajinca.
Sada je, iako nije predsjednik, kandidat je da bude ponovo Trump, odigrao nekoliko velemajstorskih političkih poteza, ali samo na kratko da se vratim na ovo prethodno, kada je u pitanju iznošenje para, pa sa prostora bivše Juge, SFRJ, iznešeno već oko 500 milijardi evra. Sa tog malo prostora. Tako da to Ruska federacija, što imala negde po Evropi i svetu, to nije toliko značajno. Ali u čemu je taj velemajstorski potez koji dovodi i Ukrajinu do istrebljenja i gde vodi Amerika rat protiv Evrope i protiv Kine i protiv Ruske federacije? Šta oni sada žele sa ovim, neću više da vas branim? Da ulažu, iako su u ekonomskoj krizi, posebno od onog zaključavanja, pandemije i tako dalje, milijarde i više ljudi izgubilo posao, iako bankrotiraju i najveće nemačke firme, iako je ona bila motor razvoja Evrope, ona sada planira, ima jastrebove na čelu sa Šolcom, Berbokovom i Ursula von der Leyen, oni vode kolo, da obnove svoju vojnu industriju, do sada im je bilo zabranjeno, jače će privredu i ekonomiju i budžet Amerike, tamo će kupovati, gde drugo. I pokušava sada Scholz da malo olakša situaciju pred izbore, da stupi u neku komunikaciju sa Kinom. Međutim, taj rat koji se vodi između Ukrajine i Ruske federacije, slabi, to je bio plan, iscrpljuje Rusku federaciju, ratuju braća za račun Zapada, Evropa će biti gurnuta, evo, plan je, ako se ne opamete, bit će gurnuti u rat, bit će iscrpljena, bit će porušena. I ko je najveći kupac Kine? Ko je najveći trgovinski partner Kine? Evropa. Oslabljena Evropa. Neće moći da bude više ekonomski partner Kine. Dakle, slabe trgovinski rat protiv Kine, slabe iscrpljuju Rusiju preko ovog rata. Prema tome, oni vode višestruki rat. I žele jednostavno da unište, da zapale Bliski istok, da dođu do tih resursa. Ovo sada je za Evropu pogubno. Ona će biti vraćena i već je vraćena za otprilike 50-60 godina unazad, ali ako se ne zustave, ako ne sklone ove jastrebove koje imaju i u Engleskoj i u Francuskoj... Pojavili se novi podaci koji kažu da je spoljna trgovina Evropske unije opala za prošlu godinu 22%, izvinjam se, 16% od toga 22% trgovina EU sa Kinom. Pa to je to, o čemu govorim. Dakle, radi se upravo o tome. Na jedan kulturan način, jedan hibridni rat se vodi protiv Ruske federacije, protiv Kine, najjačih ekonomija sveta, a za njih ratuju braća njihova. Kao što su napravili za razbijanje SFRJ da ratujemo između sebe. To je bio plan Nemački. I dalje se nije smirila. Ona sada jednostavno želi da se to nastavi i da se kroz jedan oblik tog hibridnog rata, revizionizam, izmene viđenja, pogledi, istorijske činjenice, dokumenta i posebno za buduće pokolenja, šta se dogodilo u Drugom svjetskom ratu. Ko je tu bio okupator, ko ne? Sad ispada da su okupatori i okupatorske sluge bili oni koji su pobedili, a oni koji su izgubili u stvari su pobednici. Ruše se ovi spomenici, postavljaju se novi. Ruše se ova imena ulica, postavljaju se neka nova. Dakle, to je sve hibridni rat, to je nastavak Trećeg svjetskog rata, mnogo podmukli. Možete reći Drugog svjetskog rata. Drugog svjetskog rata, mnogo podmukli, ali taj Treći svjetski rat je u stvari nastavak Drugog svjetskog rata. I on se vodi odavno, kroz raznorazne oblike. I biološki rat, i kulturološki rat, i demografski rat, i ekonomski rat, i politički rat, i jednostavno sajber rat. Mnogo toga je sada u igri da bi došlo ponovo do neke situacije 45. da bude jedan glavni žandar, da bude jedan glavni tata. Ovo je velemajstorski potez politički, odigrao je, ubacio je svu pešadiju napred, ubacio je i one pomoćne figure, da ne kažem koje. I to je ideja Trumpa, on računa će doći da bude predsjednik. Ali u svakom slučaju on misli o Americi, da se vrati. Jer ako ovo učine sa zaplenom sredstava, šta će uraditi? Šta će razmišljati druge države? Da li da ulažu više u Zapad, bilo gde? Da li da drže pare bilo gde? Toga se oni i boje, to im je čak i New York Times. I to je onda gubitak dolara kao pomoćna valuta. Čak ih je i on upozorio da će im se to dogoditi. Ali pogledajmo na koji način je Zelenski svestan problema dezertiranja. A boli ljudi, jaki, naprklad, ne budu kazati de,
бо стан, ну, буде зрозуміло, що відбулося. Ну, уявіть собі, що люди проговорили між собою, і якийсь колектив пішов зі свого місця. І через те, що він пішов, а лінія фронту, вона довга, і відстань між однією ротою і іншою може бути, ну, не маленька. І вони пішли і оточили велику кількість. Білоруський президент Олександр Лукашенко зустрівся з Владимиром Путіном. Довго розмовляли, у два дні практично. Після того є указав на проблем, який ще се реально появити. А то є, да Владимиру Зеленському 21. мая ističe мандат і он постає нелегітиман на чолі держави. І Лукашенко отвара питання, а з ким ще се онда мочі розговарати? Само, що не каже, з ким ще се розговарати о капітуляції? То є дуже інтересний розговор був. Срок повноважень. Може создаться ситуация, когда тот же Путин скажет: ребята, а с кем подписывать договор? С кем подписывать? Полномочия у президента Украины истекли. Сегодня мы подпишем с ним, допустим, какой-то договор. Завтра вы придете к власти, станете президентом. Вам это не понравится, а они умеют это делать, как по Минским соглашениям, помните. Они это все отбросят. И скажут, да это нелегитимный президент подписывал. И я вообще этого не знаю, новый президент скажет. Коллега Войтич, украинский генерал Юрий Содоль, который командовал чак нихуим сдруженным снагами донедавно, он каже американцима, то есть нихуим медиима, держимо се из последних снага. А ово чему говори Зеленский и Лукашенко, кад се сабере то троје, шта значи? Ма гледайте, то је једна... Jedna implozija koja se događa unutar kijevskog režima i naravno ima više vektora. Prvi vektor je ovaj što je rekao Lukašenko, ali on je otvorio na tom sastanku, ja samo da podsjetim da je ovaj sastanak održan pre 2-3 dana u stvari i da se pojavio u isto vreme kada su se pojavili na zapadu ideje da se vrate istambulskom formatu, da se pregovori vrate praktično tamo gde su nestali u aprilu 2022. godine. I da bi Putin navodno bio vraćen na te neke položaje, pa se onda došlo do onoga da se situacija je promenila i onda do ovih sastanaka je nekako došao kao stereo zvuk, jedan ovaj, da Zelenski nema legitimitet, naravno, i bilo je još jedan detalj u ovim razgovorima oko istambulskih pregovora, pošto je ta fraza se koristila i Turska je predlagala da se one nastave, kada je ovaj potpuno, kada se podsjeća da Turska kao medijator i kao pregovarač nisu opravdali poverenje, znate. Kada je Turska pregovarala i u ovom svom periodu, oni su između ostalog prodavali barjektare, pravili fabriku barjektara u Ukrajini. Dakle, u turskim brodogradilištima naručene su, ne znam, dve fregate za potrebe ukrajinske vojske. Dakle, onaj žitni sporazum, ako ga se sećamo, Turska je ostvarila najveću finansijsku korist, budući da je imala i dumping cene. Turska je pristala na jednu od ideja, jedan od onih jutarnjih planova koji je sljedeći dan pao u vodu, a to je bilo da se napravi koalicija za čišćenje Crnog mora od mina i tako dalje, tako dalje. Pa kada im je rečeno da se ne igraju glavom na čovjeku. Dakle, Lukašenko je otvorio i to pitanje. Dakle, da li je Turska opravo mesto za takav jedan razgovor, budući da su prvi razgovori bili u Minsku i oni su bili vrlo kvalitetni, fair napravljeni. Dakle, sada više nema saglasnosti. Fair sa ruske strane. Da, sada više nema saglasnosti ni oko toga. Da li je Turska prijatelj? I čiji je Turska prijatelj? Ili ona je Turska je napravila problem i na Bliskom istoku? Boreći se navodno na početku, stajući u kraju palestincima, da bi počeli da trguju besomučno sa Izraelcima, da bi sada uveli sankcije ponovo pre 2-3 dana Izraelcima ponovo, a zaradili su najveći pare za ovih 180 dana. Dakle, ta jedna politika Turske koja nikako da se pozicionira, naročito sada kada je Erdogan otišao, dovodi u pitanje ko bi mogao biti to mesto za pregovore, budući da naravno to jezero u Švajcarskoj to ne može biti. I to je samo neka od tih stvari koje su fluidne i za koje se još ne znaju. A kada su u pitanju ljudi, tu je situacija zaista sa Ukrajincima
ovaj, katastrofalna, dakle u Vrhovnoj radi, ovaj, kao što znamo, čeka taj novi zakon o mobilizaciji. Dakle, to nije ovo što Zelenski ima mogućnost pa da potpiše sa 27 na 25 za mobilizaciju, nego pravi novi zakon o mobilizaciji, na koji je stiglo 6.000 amandmana, dakle, od strane parlamenta i stranaka, to su stranke koje su sve podržavaju Zelenskom. Šta rade poslanici Vrhovne rade? Pa cenkaju se ono što je rekao, što smo imali ovdje malo prilike da čujemo. Dakle, Ukrajinci hoće da daju ljude ako dobiju oružje. A na ovaj način štite ljude dok ne dođe oružje. To je taj rat koji se vodi između Kijeva, Brisela i Vašingtona, u tom trougu. Dakle, oni su 4300 amandmana tek treba da diskutuju. Dakle, apsolutno nikad neće biti prodiskutovano, a u slučaju da im dođu navodno ti novci, onda će oni to da skinu sa dnevnog reda i da pošalju dodatni 500.000 ljudi u kladnicu. Dakle, sve je otvoreno, sve je fluidno i sve je katastrofalno. Tako da kažemo, ja gledajući sve što se događa ovdje, ubeđen sam da Rusi neće nigde ovdje žuriti zato što apsolutno sve ide u njihovu korist. Da. Kad su u pitanju pregovori koji se sada nude se sa raznih strana i praktično pokušavaju sa Zapada da Ruse uvuku u te pregovorne mirotvoračke kombinacije, ne bili dali Ukrajini mogućnost za predah, ne bili Rusi, taj predah trajao dovoljno dugo da ih ponovo naoružaju itd. Međutim, na tu udicu se Rusija po svemu sudeći, gospodine Stojičeviću, neće upecati. Ne, u svakom slučaju neće. To je, u ostalom, predsjednik Putin je otvoreno rekao da to je bilo pitanje pre neki dan kada je govorio i kada je rekao, a zašto bi mi sad pregovarali ako oni nemaju municije dovoljno. Tako da ne, to apsolutno dolazi u obzir. Prvo, da se podsjetimo, znači, Zelenskom ističu ovlašćenja, to smo već sada čuli. Drugo, on je sam potpisao moratorijum na bilo kakve i zabranu bilo kakvih pregovora. Zapad nema sada ideju a šta bi on to ponudio Rusiji. Znači, mi vidimo već pola godine oni na razne načine poseta Takera Carlsona i intervju koji je uzeo od predsjednika Putina je bila ista, je deo iste priče, a to je da se nekako nabaci ideja Rusiji da bi mogli da se pregovara i tako dalje. S tim što je Rusija otvoreno rekla da jer potpuno je jasno da Rusija je sad svoju privredu mobilisala. Bilo kakav predah bi napravio disonansu u organizaciji privrede. Znači, ruska vojna preduzeća radi u tri smene. To je jedna opšta mobilizacija. Oni proizvode sada i ono što im momentalno ne treba, računajući da će to kasnije trebati kada za godinu, dve se ceo taj teatar vojnih dejstava prenese u Evropu. Zašto bi neko sada pregovarao i davao mogućnost Zapadu da naoruža Ukrajinu ili da se presabere ili da napravi izbore? Jer to je sistem spojenih sudova. Uzmimo i šta se dešava na Zapadu. Znači, evo, videli smo malo pre. Znači, oni počinju da se dele između sebe. Počinju da banuju. Videli smo u Nemačkoj da je već pojavljuju predloze da se zabrani ova alternativa za Nemačku. U drugim državama Evropske unije također desničari se stavljaju van zakona ili se guraju na marginu. Tako da Rusija, ako bude nastavila ovakav lagani rat bez velikih ofanziva, bez velikih gubitaka u ljudstvu, oni na taj način produžuju agoniju Evrope koja će sama već polako za godinu, dve dana padati. Da. To nema nikakvog razloga da se ulazi u bilo kakve pregovore. Međutim, Zapad od toga puta koji nudi ne odustaje. Evo sad, sa glavnom ulogom formalno od strane Švajcarske, nude pregovore nove u nekom dvorcu pored Lucerna. Hoće da pozovu sve, osim može biti Rusije, koga god mogu. Mada i švajcarski političar Chevalier rekao treba pozvati Rusiju. Još neki glasovi se čuju da treba pozvati. Međutim, Rusija je već rekla ona tamo po tim uslovima neće ići. Šta oni sad zapravo rade? Zovu svoje zemlje vazalne, pokušavaju sa globalnog juga da dovedu koga mogu.
Kina je rekla da neće na nikakvom visokom nivou tamo prisustovati. Prisustvo Kine i, recimo, Indije će onemogućiti da u dokumenta završno uđe nešto krupno protiv Rusije, ali evo pogledajmo šta Vladimir Putin na tu temu kaže. Predlagajte ideja провести какую-то конференцию в Швейцарии. Нас туда не приглашают. Более того, считают, что нам там делать нечего. Но и в то же время говорят, что и без нас ничего решить невозможно. А поскольку мы туда не едем, это уже вообще паноптикум какой-то. Говорят, что мы отказываемся от переговоров. Нас не приглашают. Говорят, что мы отказываемся. Ну, было бы смешно, если бы не было так грустно. Но еще раз хочу подчеркнуть, что мы за. Но только не в формате навязывания нам каких бы то ни было схем, которые ничего не имеют общего с действительностью. Противоположная сторона в известной степени загнала себя в угол, когда отказалась от переговоров в расчете победить Россию на поле боя, нанести ей стратегическое поражение. Сейчас понимают, что это невозможно, от переговоров отказались и теперь попали в достаточно сложное положение. Но наши... Оригинальные выходы нашли. Ну, да. Но наша цель не заключается в том, чтобы всех ставить в сложное положение. Мы, наоборот, мы готовы конструктивно работать. Но никакого навязывания нам, какой бы то ни было позиции, не основанной на реалиях, конечно, быть не может. Jedan od učesnika tog skupa koje će oni držati u Švajcarskoj sigurno će biti Nemačka, čiji je kancelar Olaf Scholz rekao da može da pregovara sa Putinom, ali da Rusija prethodno povuče vojsku iz Ukrajine, što je sasvim sigurno nerealno i to neće dočekati. A on to govori u vreme kad Nemačka ima ogromne gubitke i ogromne probleme zbog svega kako se postavila. I Nemačka velika televizija je ovih dana objavila anketu koja je rađena po njenoj narudžbini, koja je pokazala da samo 8% Nemaca veruje da Ukrajina uz zapadnu pomoć, čak i veću od dosadašnje, može pobediti Rusiju. Veruje 8%, međutim, ni tih 8% ne bi bilo da su imali poštenu medijsku pažnju svega šta se događa. Ali oni plaćaju brojne svoje agitpropove širom sveta po Evropi, 700 takvih takozvanih nevladanih organizacija ima, koji govore, veličaju buduću pobedu, da Rusija je slomljena i tako dalje, kaže, evo, linija fronta se ne pomera, a u stvari ne vode računa o početnim ciljima. Denacifikacija, demilitarizacija. Ne osvajanje teritorije, nego demilitarizacija, šišanje. Gde se radi šišanje? U frizerskom salonu. Dakle, oni dolaze na šišanje. Gde se radi denacifikacija, demilitarizacija nije bitno, jer nije u pitanju osvajanje teritorije. Međutim, nije samo Scholz rekao da treba Rusija da kapitulira, jer njima nije bio cilj da oni uopšte dođu. Nego je to rekao, mene baš iznenađuje i predsjednik Finske, tek su ušli u NATO, a već je postao jastreb. Kaže, mi nemamo šta da razgovaramo sa Putinom samo na bojnom polju. Moj imenjak. Međutim, šta se događa to u Švajcarskoj? Da li je to mirovna konferencija? Ja kažem i tvrdim da je to konferencija za rat, ne za mir. Koja to iz istorije konferencija mirovna bila gde je učestvovalo 100 država? 3 vodeće čoveka budu i kažu to je tako, kraj priče. I sad su mogla ta 3 da budu. Čak i ne Zelenski, nego to vam je sudbina i kraj priče. Šta oni žele? Oni zovu sve one koji mogu da budu donatori. Njima sada trebaju i pare i ljudi. Tada će, imaju 3 plana. Jedan, Ukrajine 10, tačak kineski 12 i Evropske unije 15. Dakle, oni će da izvuku, neki siže su već napravili, šta je to da bude neutralno. Ne smiju da baš ubadaju, ali da malo pecnu, da. Međutim, oni hoće ispod žita i za kulisa da vide koliko su spremni da daju, koliko ljudi, koliko para. I da li to može da obezbedi novu kontrofazivu ili ne. Ako vide da ne može, a više je ogroman rizik da ulažu, ne mogu da izvuku te pare, oni su sa tim parama kupovali oranice, kupovali su resurse, neće moći do toga da dođu. Posebno ako se produži, pa se još neke 4 oblasti i možda i više vrate matici državi. Dakle, njima je to cilj. I lome se koplja u junu, 15. i 16. Ako kažu, nema šanse da se nešto na tome uradi, mi da ginemo nećemo, naš narod neće,
Nemamo ni vojske da pošaljemo, niti smemo sad ovako razoruženi, bez municije, bez ničega, da dozvolimo da ruska vojska, odnosno to ne bi bila samo Ruska federacija, nego bi bili još neki drugi, krenu. Dakle, izvoli Zelenski, moraš da konačno odeš sa tog mesta, doći neki drugi koji će da potpiše pod uslovima koje diktira Moskva. Oni diktiraju uslove. Tako je. Dakle, njima sada ne mogu da se nameću. Da. Rusija posljednjih nedelja sad već intenzivno iz noći u noć uništava svu ukrajinsku infrastrukturu koja radi za vojnu proizvodnju i za front. Evo što o tome rekao Igor Kimakovski. Мы начали уничтожать энергетическую инфраструктуру Украины. А любое производство, в том числе и военное, оно требует определенной электроэнергии, определенных помещений. А наши сейчас разведчики выявляют даже в глубине те места, где производятся дроны различных классов, и стараются уничтожать, наши ВКС стараются уничтожать эти заводы и мощности энергетические, которые обеспечивают работу этих заводов. Учимся воевать в современных условиях. Но недооценивать противника я бы не стал. Необходима очень серьезная работа для того, чтобы их переиграть, в том числе и в области применения беспилотной авиации. И сейчас уже идет разговор даже не просто о применении тактики применения единичных или даже там десятков беспилотных летательных аппаратов. Идет уже речь о создании целых подразделений и соединений, в основе которых будет лежать тактика применения беспилотных систем. Командант украинских снага Александр Сиски svih proteklih meseci od kad je imenovan na tu funkciju govorio je da je situacija na frontovima složena, da je nije lako, a sada govori da se situacija zaoštrava na ukrajinsku štetu, ali pogledajmo šta o stanju na frontovima kaže vojni analitičar Jurij Podoljaka. Здравствуйте, мои уважаемые зрители. На дворе у нас 13 апреля, традиционный обзор событий на фронтах украинской войны. Начинаем его с Очеретинского участка, где наши войска продолжают давить противника. Каждый день они добиваются успехов, несмотря на то, что противник местами даже пытается производить контратаки. Например, вчера он опять ввел в бой резервы, пытаясь выбить нас с восточных окраин Новокалиново. Тоже танки атаковали под прикрытием БМП. Все эти атаки были отбиты. Между тем, чуть-чуть западнее наши войска в результате очередной атаки взяли очередной опорный пункт противника и довольно существенно продвинулись по направлению к Очеретино по главному водораздельному хребту. И таким образом фронт наступления в районе Новокалиново вновь заметно расширился и создает теперь противнику еще больше проблем, потому что дальнейшее движение именно по водораздельному хребту заставляет противника гораздо серьезнее относиться к обороне главного ключевого опорного пункта, это Очеретино. И также надо отметить, наши войска вчера атаковали в районе Бердичей, также взяли один опорный пункт в центре Бердичей. Таким образом, нам осталось занять всего один опорный пункт противника в северо-западной части населенного пункта, после чего Бердичи полностью должны перейти под наш контроль. Пока, конечно, этого нет, тем не менее, тенденция, она здесь хорошая. Это основные события на данном участке. На Карловском направлении вчера было без больших перемен. Наши войска после того, как совершили довольно значимый бросок вперед, перегруппируются и готовятся к атакам. Причем очень мощно наша авиация работает именно по Нетайлово. Вероятнее всего, в ближайшее время именно по Нетайлово будет нанесен удар и сюда будут наступательные действия. Все это не просто выход Карловки, но еще и обход Красногоровки. И также в районе Красногоровки пока относительное затишье после нескольких дней атак. Наши войска закрепляются на достигнутых рубежах. Ну и обычно после этого идет следующая атака. Второе важнейшее направление — это Часовьярское. Участок здесь противник, несмотря на отчаянное сопротивление, постепенно все равно пятится назад. Вчера у нас был успех, мы в районе балки, ступки Голубовские выдавили противника наконец-то из нее практически полностью, по крайней мере до линии канала. Противник отошел за канал, и здесь наши войска, закрепившись, создают очень удобные позиции для дальнейших атак на север, с юга. Микрорайона канал, который вчера наши войска атаковали не только с востока, но и юго-востока и юга.
тоже были попытки с юга зайти, пока, к сожалению, неудачно. Тем не менее, я так понимаю, что бои за канал, микрорайон Часов-Яра продолжится, и в конце концов мы все равно это возьмем. Вчера во второй половине дня противника там буквально равнялись с землей. Фабы, артиллерия, гражданского населения здесь нет. То есть выносят опорники, чтобы потом занять эту территорию. Пока, повторю, мы зацепились за восточные окраины, пытаемся расширить дом за домом наш контроль. Но серьезного вхождения в микрорайон пока нами не достигнуто. Но очень может быть, что это произойдет сегодня. Потому что вчера, повторю, сегодня с утра, мощнейшая артиллерийская авиационная подготовка именно на этом участке. Ждем новостей отсюда. Чуть севернее, на северском участке, очередной успех наших ребят в районе севернее Солидара. Со стороны железнодорожной станции Выемки, восточнее, опять очередной опорный пункт перешел под наш контроль. То есть планомерное постепенное движение вперед, здесь тоже под прикрытием авиации, артиллерии. То есть традиционно наша тактика, которая везде дает результат, тоже здесь работает. Ну и очень похоже, что мы в ближайшее время попытаемся взять Белую гору. Подготовка к этому идет. Конечно, противник все тоже прекрасно понимает, тоже готовится. Но будем держать кулаки за наших парней. Еще один участок, где идут активные боевые действия, Новомихайловка. Вчера вечером было пришли сообщение, что противник вроде бы выходит с Новомихайловки, но эти данные не подтвердились. Противник отчаянно пытается удерживать западную часть, с которой ее квартал за кварталом, а село, повторю, довольно очень даже большое, выбиваем его, но пока, к сожалению, еще до конца не выбили. Ну и также бои местного значения проходят и на Угледарском участке, и на Запорожском участке. А о, горе, я читаю мост. Браво, то видите. Пуковниче, сирский, значи, командант украинских снага je rekao da se Rusi posebno aktivirali na tri dela fronta. On je to rekao na Limanskom, na Bahmutskom, imajući u vidu Časov Jar, i na Pokrovskom. A da bi gledalcima bilo jasnije, radi se o gradu koji se sad zove Pokrovsk. On se ovdje sad ne vidio, ali prilike je negdje tu. On je negdje tu. To je grad koji se inače nekad zvao Krasnoarmejsk i zanimljivo je i indikativno da sirski govori sad da je to front, Pokrovski front. To priznaje samim tim da su imali gubitke. Ali šta kažu vaše najnovije informacije, šta su glavne tačke na kojima se front pomera i prvi put se pomera ozbiljnije. To nisu velike napadne operacije, ali Rusi napreduju na makar desetak tačaka. Ono što trenutno karakteriše kompletnu liniju fronta, vidimo da za razliku od prethodnih dana ima najmanje tih tačaka da se vode aktivna dejstva. Govori da je tu ne primiri, ne zatišje, nego da nema više municije, nema ni ljudi, a i oni koji postoje bez municije se predaju. Dakle, sada se vrše postepena pomerenja, jer mnoge jedinice napuštaju front. Međutim, ono što je možda mnogima zanimljivo, zašto toliko dugo, recimo, ajde da krenemo sa juga, kod Hersona nema nikakvih dejstava. I da se vratimo na razlog, jedan od razloga zašto je napuštena desna obala Dnjepra kod Hersona. Tada je komandant koji je Surovikin rukovodio kompletno svim snagama, odlučio da mu ne bude Dnjepar iza leđa, nego na prednjem kraju. Ali još jedan razlog postoji. Ako krene do neke ozbiljne situacije i ako to potraje, posebno u vreme zime i topljenja snega kada se je raskašeno, taj deo sa desne strane Dnjepra je najveća nizina, grad Herson, tako je, najveća nizina u Ukrajini. A sve dalje, i to nije mala, nego dobru dubinu ima, sve iznad gore je nadvišao. Dakle, biti tu, ostati dole na desnoj obali je čisto izloženost dejstvu svakojake artiljerije. Čak i one trupne obične artiljerije. Dakle, zato se tu samo čuva leva obala. Data im je mogućnost da naprave nekim mostobran, da bi tu dovodili ljude, da računaju na prelaze, pokušavaju povremeno čamcima, međutim to se uništava. Imaju dežurstva sa dronovima, ali i sateliti rade. Dakle, tamo će dugo biti mirno što se tiče aktivnog pokreta vojske. Tek kada se linija fronta, ako do toga dođe, ako ne dođe pre toga da praktično kapitulacije, jer ne mora tako da se nazove. Neka bude neki tehnički sporazum u Kumanovu,
neka bude negde u Minsku, recimo, ili negde neki takav sporazum. Ali mislite da će im Amerikanci to dozvoliti da potpišu? Pa morat će da dozvoli, jer onda će morati oni dođu da ratuju. A ovdje nemaju više ljudi. Vojni analitičar ozbiljan, Mihajlo Nufrijenko, on tvrdi da će ova vrsta ratovanja potrajati još jedno mjesec i pol dana, a da će onda nešto krenuti potom. Pa evo zbog čega, malo pre sam napomenuo da oni žele Arktik, a ne mogu da dođu do Arktika, do tih resursa, ako ne unište Rusiju. Ako ne mogu da gurnu, a planiraju sada da gurnu Poljsku i Rumuniju prvo, i to kako? Daju naoružanje, imaju svoje rakete, Rumunija je sada ozbiljna sila, vojna sila, on ima 11.000 raketa HIMARS, dakle da sve što leti u njihovom dometu PVO sistema, pojačeći ih Amerikanci, da obaraju. Ali moraju da kažu da su spremni da uđu u rat i direktno u rat. Neće to oni uraditi. Dakle, morat će jedino Amerikanci, a i oni nemaju vojske. E sada, ova linija koja od časovog jara je postala sada njima pogubna je iz jednog razloga. To je bila linija koja je omogućavala neku nadvišenost i odatle da se ide lakše prema Slavjansku i Kramatorsku. Kramatorsku, evo. Ali zašto je to njima sada bitno? To je na neki način odsudna posljednja odbrana prema Izjumu i prema Harkovu. Ovdje već dolaze, prvo, ne govore, ne ističe, niti Sirski nije to napomenuo, da je njemu komandant brigade Azova odbio naređenje. Oni su dovedeni pre neki dan u Harkov, grad od 1,5 milijuna ljudi, mogu tamo da uživaju i da pripreme kao što su radili u Bahmutu i ono da stradaju Rusi, tamo je većinski ruski narod. Međutim, on im je naredio da dođu što pre u časov jar, da brane te polože. A ovi su shvatili da se tamo gine, da nema šta da rade. Prvo, neće moći da dođu dotle. Gde da prođu? Da ih niko ne vidi. I odbili su naređenje. Možda će eventualno doći u Kramatorsk. Jer u Slavjansk je već Francuska poslala vojsku. Prvi sto je došao pre neki dan legionara. To je regularna njihova vojska. Oni će biti uništeni, ali nisu odmah. Jer se čekala i ova druga grupa mnogo jača. Ovi su trebali na neki način da budu, mi kažemo, konačari da ispituju teren, da li će biti otkriveni, da li će biti bombardovani, da li je taj pravac dovođenja tajan ili ne, ali ovih 1.500, ja ne znam koliko će ih opstati. Jer doći će na tu liniju. Međutim, pogrešnu procenu imaju. Neće stići na Harkov, glavnim snagama, ako bude potrebno. Zašto? Oni već nekoliko mjeseci rade na utvrđivanju linija surovikovanih, od surovikina taj tip linija, oko Harkova, čak i oko Zaporožja, gore oko Sumske oblasti i ideje četvrto. Sjeti se da je četvrto. Dakle, oni uređuju te položaje. I da neko krene na svoj grad, na svoj narod i da se dogodi sa Harkovom, kao što se dogodilo sa Bahmutom, sa Soledarom, sa Mariupoljom, to neće. Šta je njima cilj? Imate evo ovdje u krupnom planu časovja. Ovo je ovdje kanal koji spaja Donjeck sa rekom Severski. Rusi su već došli do kanala. Imaju već mostobrane. I on je bio po časovom jaru i već imaju diverzante i imaju padobrance koji su već tamo. Međutim, tu već nadvišava. Taj deo ima dosta i šume za dalje. Ali zašto oni žele da usmere na neki način da se ide prema Harkovu? Zato što žele da u stvari onemoguće Rusiju da izvrše zadatak bez većeg gubitaka. Gde će njema biti cilj ako vrate onu kartu malo pre? Onu gde se najviše vidi toga. Dakle, oni će ići pre svega ovim pravcem prema Dnjepru i prema krajnjem, prema Poltavi. Evo je, Poltava gore. Blokiraće prilaze snabdevanje svega Harkovu. Harkov će biti izložen stalnim dejstvima, isključivo po vojnim ciljevima i po ovim stalnim plaćenicima sa teritorije Rusije i negdje gdje im je najbliže. Dronovi, rakete, FAB 3000 će tu biti prvo primenjeno. Dakle, možda baš na ovu grupu koja sada dolazi u Soledar. I tom blokadom i kada Sumska oblast bude pala, ona će mora da padne sa pravca Belgoroda, onda će Harkovu ostati samo jedan pravac da se izvlače prema Kijevu koliko budu mogli.
Oni neće odmah zatvoriti, niti će zatvoriti kompletno sve. Daju priliku da pre svega prvo narod. Narod masovno iz Harkova odlazi. Dakle, masovno odlazi. Jer znaju šta ovi planiraju sa njima. Ostaju samo oni tamo koji žele da pomažu, koji su njihovi jataci i eventualno da pljačkaju. Šta reći? Ukrajinski jataci ili ruski? Ukrajinski. Ukrajinski, oni koji će da budu saradnici, ovi koji dolaze kao vojska. Dakle, ne samo iz strateških rezervi. Te strateške rezerve su prepolovljene. Prepolovljene. Zato oni nemaju vojske. Oni ne smiju 100.000 ljudi, imali su 200. 100.000 su potrošili. Da, ali, da recimo, povuku sa beloruske granice. Da. Recimo, doktor vojnih nauka Konstantin Sivkov, ozbiljni ekspert iz Moskve, on tvrdi da Ukrajina trenutno ima na frontovima oko 450.000 vojnika, a ukupno 900.000, ali neki drže granicu prema Belorusiji, drže odbranu Odese, Kijeva i tako dalje. Nemaju više sada od 450.000, ali 200.000 je u Kijevu. Maksim 450.000 na frontovima. A 200.000 u Kijevu. 100.000 prema Belorusiji. Dakle, na ovom ovde delu, do 150.000 ljudi, 200, zajedno sa stranim plaćenicima. Mnogi su tu već odranije. Na mnogim pravcima su isključivo plaćenici. Ponajviše iz Nemačke, iz Poljske, ima dosta Britanaca. 88 država je poslalo neke svoje ljude, došli su plaćenici. Čak ja sam jednom istakao, jedan iz Srbije, jedan. Ali sve ove naše druge bratske iz bivše juge su poslale mnogo više. Mnogo ih je poginulo, mnogo ih je vraćao. Iz 88 država. Oni drže sada da on može da kaže ima toliko vojske. To je da se na neki način motiviši narod i sve ostalo. Međutim, zna Zelenski, zna Sirski koja je to vojska tamo i koliko je spreman da bez para ratuje. Evo sada, upravo juče, danas, je raspisan konkurs, oglas, stalni poziv za stranim plaćenicima. Zelenski moli pare, moli, očekuje ove donacije sada da budu u Švajcarskoj zaokružene, da može debelo da ih plaća. Ne ovom dosadašnjom dnevnicom koju su imali, nego mnogo većom, da bi bili zainteresovani, dođu da ginu za Zelensku, da bi on profitirao. Međutim, u Americi, pitanje je šta će biti s onih 60 milijardi. U Americi su počeli da pišu otvoreno po medijima, da navode kuće, vile, gde su sve kupovali oni koji su sada na čelu Ukrajine. Posebno Zelenski. Znači, pišu oni otvoreno. Čak i na njihovim teritorijima, na ekskluzivnim, egzotičnim mestima. Dakle, ova linija Časov jar, to je bila na neki način druga linija odbrane, ali ključne bitke, ako do njih dođe, ako uspiju da izvrše popunu, su upravo Slavjansk-Kramatorsk. Dakle, to je ključna bitka. I tu, pazite, sam, recimo, Slavjansk ima negde 110.000 stanovnika. 160 i negde ima Kramatorsk. 110.000. Molim? 110.000. 110.000. 160 ima Kramatorsk. To je 270.000. Pola i više ih je već se povuklo, otišlo. Ali nema veze, tamo su zgrade, tamo je mnogo utvrđenja. Nemački generali, francuski, govore da će procenjuju. Kad padne Časov jar, Rusi neće ići verovatno na Kramatorsk ovako, nego će ići verovatno ovako da im zađu iza leđa, a moguća je i operacija sa severa od strane Kupjanska. To omogućava, kako sam rekao, prema Dnjepru. Jer Dnjepar drži kompletno prema Hersonu Dnjepar i drži prema Kijevu. I to će na kraju biti u nekoj povoljnoj varijanti za Ukrajinu i za Zelenskog granica buduće granice među Ruske federacije i Ukrajine. Ali ako, ja kažem, ne opamete se, izgubit će i to. I onda će imati možda neki deo tek za zakletvu, da negde gde hoće da imaju, ne da bude kao sa Gazom, da nemaju Palestinci svoju državu. Imaće svoju državu. I njihovog ostalom nema mnogo. 80-90% stanovništva koje je bilo u onoj predatoj Ukrajini su govorili ruskim jezikom. Dakle, samo 7% je govorilo ukrajinskim jezikom. Pa i Zelenski ne zna ukrajinski jezik. Zna kako ne zna. Ma, zna ga kao što ja znam. Dobro, naučio ga. E, tako ga zna. Materni jezik mu je ruski, ali zna i ukrajinski. Materni jezik mu je to. Dakle, linija posle pada kompletnog čišćenja ovoga i Slavjansk neće tako lako da to padne. Međutim, to će morati da se slomi. I odatle će biti njima problematično ruskim snagama ili izlažu bok. Dakle, ne samo da će da prolaze da idu prema Dnjepru, to će ići sigurno. I kasnije prema Poltavi, jer Poltava mora da bude na neki način blokirana i pravci koji vode prema Harkovu, da se oni na vreme izvuku.
a sa Sumske oblasti će vršiti pritisak pravca Belgoroda i sa ovog pravca koji ide direktno na rusku granicu sa pravca Harkova, na Harkov. Dakle, vezivaće ih tu, desovaće da ne mogu da budu te rezervne snage koje će pomoći ovoj liniji Slavjansk-Kramatorsk. Neće oni ovo lako pustiti. Zato oni ovde dovode strance, jer oni dolaze da ratuju, da opstanu, da ubiju što više ljudi, ali će njih da bombarduju upravo ovim FAPS 1500, od toga već imaju traume, ali će i FAP 3000. Ja mislim da će prvo biti tu primenjen. Da. Da. Kukonče, te bombe FAB-ovi raznih 250, 500 kg, tona i po, 3 tone, postaju glavni faktor rata, ali vama hvala na svemu što ste rekli, ali važan faktor su postali i dronovi. Pogledajmo prilog o tome. Već je uočeno da je ovaj rat sa pojavom dronova dao artiljeriji novi život. Ona igra jako važnu ulogu. Da, apsolutno. Vastrel! Vastrel! Kolega Vujičiću, Rusi su danas objavili da su proizvodnju tih bombi koje smo pominjali, FAB, 250, 500, 1000 i po, 3000, da su podigli na 8000 mesečno. To je prosto ne samo nedostižno, nego nezamislivo za današnju vojnu industriju Zapada. Pa jeste, da. Rusi demonstriraju svaki dan. Oni izlaze sa nekim novim oruđima i nekim novim patentima. Ja sam gledao sam i taj novi TOS, taj njihov termobarični batač raketa, znači novi koji je izašao prvi sa trake. Jesu ti FAB-ovi 3000 u principu, to su ubitačne stvari, to kad gledate, to sledite se i ovako. Ono što je kod Rusa isto jako značajno, oni imaju platforme za nošenje tih bombi, dakle, taj jedan Su-30, on nosi 7 tona. Eksploziva. Zamislite avion koji nosi, dakle, dvomotorac koji nosi lovac koji nosi 7 tona, koja je platforma koja nosi 7 tona. To su dva FAB-a. Znači, po 3000 može da ponese. Tako da imaju Rusi. Ovo sada kad su građali, oni su, da, ovo praktično su demonstrirali podzvučnu raketu KH-69, mislim da se zove, da su ju upotrebili prvi plus, tim su pogodili ovu najveću termoelektranu. Pa o čemu se ono, iako je dozvučna, je li raketa, kažu da leti na 20 metara. Dakle, to je nešto što se ne primeti, radar ga ne vidi. Dakle, vi se samo šokirate kad vidite da nešto prolazi tu, a nemate to registrovano. I da su s tim dejstvovali. Tako da oni, naravno, ovo je veliki jedan poligon za oružje. I ono što, kada gledate ove dronove, oni jesu, oni su u ovoj fazi rata, da, oni su oči datelog artiljerije. Vi kad imate taj dron koji markira cilj, artiljerija ne može da pogodi. Međutim, u nekoj sledećoj fazi šta ćemo imati? Pa imat ćemo verovatno blokadu. Dakle, imat će apsolutno blokadu te komunikacije između dronova i artiljerije. Dakle, ovo ide stepenost. Dakle, kao da se penjemo se stepenicama ka novim oružjima i novim tim ubilačkim mašinama i vidjet ćemo dok će nas to dovesti u ovom današnjem svetu rata. Najdalje se recimo zakoračilo u pojasu Gaze, gde je 40 km pretvrnu streljanu, ona je praktično streljana, pojas Gaze je streljana, gde bije veštačka inteligencija. Dakle, u stvari bije Google, da se razumemo. I to je danas Time, recimo, izašao, nedeljnik Time je izašao sa jednom pričom, da su ove dve alatke veštačke inteligencije za dišanjenje, to je ova lavanda,
ova lavanda, odnosno pre toga gospel, odnosno raspeće. Ovaj, raspeće je, dakle, gađalo zgrade i ona je bila zadužena za Hamasove ljude koji su u tim zgradama, dok je lavada imala 36.000 ciljeva, to su ljudi koji su sa plus nekim bonusom, plus 10 kada je mlađi operativac, plus 100 ovaj, kolateralnih žrtava kada je stariji operativac. Tu govorimo i danas u Tajmu imate ugovor između Google-a i ugovor između Izraelske države da Izraelska država širi tu svoju saradnju, dakle oni ulaze u cloud Google-a i koriste njihove podatke. Koji su podaci u tom cloudu? Pa dakle, to su presretne telekomunikacije, to su, ne znam, WhatsAppovi, to su slike sa Facebooka i oni na taj način su targetirali 36.000 ljudi. Ove, dakle, to je taj jedan nivo, ali budući da je Gaza mala, mi ovdje govorimo o 1000 i nešto kilometara, na 40 kilometara to je streljana. Ovdje to nije streljana, ovdje je to veliko, veliko ratište, veliko je vojište i kažem, tu ćemo tek da vidimo neke prodore, kažem, ja podsjećam da je recimo, ne znam, to je bio ovdje 3. septembar kada su 22. kada su se Rusi povlačili, da u jednom trenutku da je prestala svaka satelitska komunikacija. Sjetimo se sami, ne znam kako su se zvali svi oni uređaji iz elektronsko ratovanje koji su se sada na jednom su se povukli, da bi, sjetimo se, u ostalom 2014. godine sa onim brodom Donald Cook, kada su se iskrcali u Crnom moru, oficiri iz Sjedinjenih Američkih Država rekli mi smo bili blokirani, neće više da ratujemo. Dakle, to, krećemo se ka paklu stepenasto. Prilično i vidjet ćemo šta će da bude, koje će sve, da ne pričamo o tom oružju za koje još uvijek ne znamo šta je na drugim fizičkim principima, što je pomenio Putin, ili na ovu raketu kako Agora koja nosi, ne znam, 20 tona tereta koja je lansirana sa Plesetska pre neki dan. Dakle, mi ovdje svaki dan se ne možemo čudom načuditi kako ti alati za ubijanje napreduju i kako ljudi u principu ginu u jednoj igri koja Ukrajincima svakako ne može doneti ništa dobro, a ni Izraelcima, budući da je njihova zemlja trajno oštećena. Da, gospodine Stićeviću, Zapad ne može da stigne rusku proizvodnju na oružanje. Ukrajina tek ne može, mada je ovo što je pričao Kimakovski odnosilo se između ostalog u jednoj drugoj njegovoj izjavi na to da Rusija sad sistematično uništava celokupnu proizvodnju dronova i pomorskih i ovih na teritoriji Ukrajine. Ali oni u tome neće moći da drže ruski tempo ni sa svojim pokroviteljima sa Zapada, jer je zamenik komandanta ruskih vazdušno-kosmičkih snaga general Andrej Semjonov rekao da je Rusija za ove dve godine proizvela za front, za svoje jedinice, 30.000 aviona, velikih raketa i ozbiljnih velikih dronova. Čime će oni tome parirati? Pa ovdje ono što je najvažnije kod Rusa, to je da ima ona stara ruska izreka, oni sporo prežu, ali zato brzo jašu. Zapad je u proteklih nekoliko decenija mnogo više uradio i na planu dronova i na planu i razvijao je sve to u prvom redu putem agencija DARPA i ARPA, dve agencije, dok Rusi nisu imali to kao prioritet. Ovo je Boži dar da se na ovaj način to razvija, zato što ovo je način da Rusija aktivira svoje potencijale, znači resurse, i da brzo razvija. Ja slučajno pratim ovaj deo koji je meni se čini kao najopasniji, a to su korak kada veštačka inteligencija bude autonomna na dronovima i pravljanje takozvanih rojeva, swarm. Pitanje je samo vremena kada će se to pojaviti. Znači, ako se setimo pre dve godine i nešto, kada je počeo specijalna vojna operacija, Rusija je skoro da nije imala dronove, dovoženi su šahidi iz Irana i tako dalje. Sada već uveliko je šahid počeo da se proizvodi u Rusiji i nekoliko varijanti ovog Geranj. Ogromna sredstva su sada pokrenuta da bi se izašlo na tu mogućnost da dron nema radioelektronsku vezu, ovo što smo pričali. Znači, onog momenta kada se to usavrši i kada se usavrše rojevi dronova, to će biti kardinalni
preokret. Iz prostog razloga što to je takozvano autonomno oružje, znači u slengu se zove ispali i zaboravi, lansira i zaboravi. Mogu da se daju isto ovo kao što se targetiraju Hamasovci, određeni broj ljudi, tako isto može da se lansira ceo roj dronova kojima će biti jedan zadatak. Oni mogu da žrtvuju sobom između sebe, znači da se organizuju. U tom roju jedan ili dva mogu da imaju vezu, oni će biti gađani, ali ostali će. Razne varijante postoje taktičke primjene, znači može da deo oblaka ide, deo roja može da ide napred, da pali protivvazdušnu odbranu, pa drugi deo, drugi talas da uništava i tako dalje. Znači, Rusija sada ima istorijsku šansu. Oni obično imaju problem oko tog finansiranja i oko razvoja novih oružja, zato što za svako tih oružja ranije Rusija se nije realno spremala za neki veliki rat, nešto. Sada kada su prinuđeni, sada će najverovatnije to skočiti na jedan potpuno drugi nivo. I vidimo već za ove dve godine da koliko je napredovala ta industrija. A sama proizvodnja dronova u Ukrajini je tercijerna. Znači, to su samo oni dronovi koje njima Zapad dodeli, znači delegira da oni to... Osnovna ideja je da se negde na Zapadu razvija softver koji bi kasnije mogao da se primeni, jer u stvari sve tri strane, i Amerika, to jest NATO pakt, i Rusija, i Kina, idu prema tim autonomnim dronovima koji će izvršiti revoluciju ratovanja. To otprilike već svi znamo. I svet će potpuno drugačije izgledati, kao razlika između sveta 39. i 46. Rusi već, a verovatno i Amerikanci i ostali, u programe svojih vojnih škola i akademija već unose ove nove stvari koje su vezane za dronove, ali pogledajmo šta je portparol ruskog vojnog vrha, general potpukovnik Igor Konašenkov, rekao o situaciji na frontovima za proteklih 6 dana. 6. po 12. aprilja вооруженными силами Российской Федерации в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам нефтегазовой отрасли и энергетики России нанесен один массированный и 47 групповых ударов высокоточным оружием воздушного, морского и наземного базирования, а также беспилотными летательными аппаратами по объектам топливно-энергетического и военно-промышленного комплекса в Украине. Кроме того, поражались базы материально-технического обеспечения, пункты временной дислокации подразделений сил специальных операций Вооруженных сил Украины и иностранных наемников. Все назначенные объекты поражены. На Кубянском направлении в течение недели подразделения западной группировки войск улучшили положение по переднему краю, а также нанесли поражение живой силе и технике 5 механизированных бригад Вооруженных сил Украины, 2 бригад территориальной обороны и 2 бригад Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Серебрянка Донецкой Народной Республики, Берестовое и Синьковка Харьковской области. Кроме того, отражены 4 контратаки штурмовых групп 95-й десантно-штурмовой бригады и 31-я бригада Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Григоровка и Терны Донецкой Народной Республики. Потери противника за неделю на данном направлении составили более 380 военнослужащих, 3 танка, 9 боевых бронированных машин и 17 автомобилей. В ходе контрбатарейной борьбы поражены 2 боевые машины реактивных систем залпового огня «Ураган» и «Град», 28 орудий полевой артиллерии, 4 станции радиоэлектронной борьбы «Нота» и «Буковель-АД», а также 3 радиационные станции контрбатарейной борьбы производства США. На Донецком направлении в результате успешных действий подразделений Южной группировки войск заняты более выгодные рубежи и нанесено поражение формированием 4 штурмовых, 2 аэромобильных, танковой и 9 механизированных бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Андреевка, Антоновка, Белогоровка, Клещеевка, Курдюмовка, Селидово и Часов-Яр Донецкой Народной Республики. Кроме того, отражены 23 контратаки штурмовых групп 46-й аэромобильной, 31-й и 67-й механизированных бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Берестовое, Богдановка, Раздоловка, Новомихайловка и Красная Донецкой Народной Республики. На данном направлении за неделю противник потерял более 3000 военнослужащих,
3 танка, 11 боевых бронированных машин, 51 автомобиль, 47 орудий полевой артиллерии, из них 17 западного производства, 8 станций радиоэлектронной борьбы, а также 3 радиационные станции контрбатарейной борьбы производства США. На Авдеевском направлении подразделения группировки войск «Центр», ведя активные действия, продолжили продвижение в глубину обороны противника. При поддержке ударов авиации, огня, артиллерии и тяжелых огнеметных систем нанесли поражение живой силе и технике 8 бригад Вооруженных сил Украины и отразили 65 контратак штурмовых групп противника в районах населенных пунктов Новгородская, Новокалиново, Уманская, Первомайская и Бердичи Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли свыше 2130 военнослужащих, 6 танков, 24 боевые бронированные машины, 51 автомобиль, а также 22 орудия полевой артиллерии, в том числе 3 самоходные артиллерийские установки М109 «Паладин» и 4 гаубицы М777 производства США. На Южнодонецком направлении подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение по переднему краю и нанесли поражение формированием 7 бригад Вооруженных сил Украины и Нацгвардии в районах населенных пунктов Макаровка, Урожайная и Угледар Донецкой Народной Республики. В районах населенных пунктов Никольская и Новодонецкая отражены 3 контратаки штурмовых групп 58-й мотопехотной и 72-й механизированной бригад Вооруженных сил Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили более 840 военнослужащих, 2 танка, 2 боевые бронированные машины, 25 автомобилей, а также 11 орудий полевой артиллерии, в том числе 5 гаубиц М777 производства США. На Херсонском направлении слаженными действиями подразделения группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 1 горно-штурмовой, 3 механизированных бригад Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты и 2 бригад территориальной обороны в районах населенных пунктов Работино, Мирное, Степовое, Павловка Запорожской области, Михайловка и Новотягинка Херсонской области. За неделю на данном направлении противник потерял свыше 335 военнослужащих, 3 танка, 29 автомобилей, а также 22 орудия полевой артиллерии, в том числе 6 гаубиц М777 производства США. Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск за неделю уничтожены 5 пусковых установок зенитных ракетных комплексов САМ-ПТ франко-итальянского производства С-300 и С-125, а также 2 радиационные станции обнаружения и сопровождения воздушных целей П-18. Авиация средствами противовоздушной обороны за неделю сбиты противокорабельная ракета «Нептун», 12 авиационных управляемых бомб «Хаммер» производства Франции и «JDM» производства США, 25 реактивных снарядов систем залпового огня «Хаймерс» и «Ураган», а также 1712 беспилотных летательных аппаратов. В течение недели сдался в плен 21 украинский военнослужащий. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 583 самолета, 270 вертолетов, 20 604 беспилотных летательных аппаратов, 500 зенитных ракетных комплексов, 15 761 танк и другие боевые бронированные машины, 1266 боевых машин реактивных систем залпового огня, 8836 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 20 910 единиц специальной военной автомобильной техники. Господин полковник, Украинцы се доживели неколико неприятних изненадења последњих неделја. Најновије је чуо непосредно Владимир Зеленски од полског председника Дуде, који му је рекао: «Ми за вас америчке ове ПВО системе Патриот немамо. Сви патриоти нашој територији су америчко власништво, потребни су нама. Једино је Немачка рекла да ће им дати један, a on je tražio 7 baterija, ne 7 lansera, nego 7 baterija. Čak je njegov šef diplomatije, Dmitri Kuljeba ili Kuleba, ne znam kako oni izgovaraju, rekao: mi ćemo da tražimo da nam daju na pozajmicu, da koristimo, a da bude njihovo, a oko nas u ovim NATO-skim zemljama ima 100 takvih
lansera. Šta vi kažete? Pa jeste, oni nemaju ni za sebe više. I Francuzi, i Poljaci. Međutim, dobro ste me sada asocirali, to je odlično pitanje, da istaknemo jedan podatak. Amerikanci i sve ove zapadne sile koje su bile proizvođači oružja su u ovom ratu u Ukrajini, specijalnoj vojnoj operaciji, izgubili sada ne na oružju, nego u naučnim istraživanjima, projektima, na stotine milijardi dolara. Kako? Sve to njihovo najkvalitetnije je zaplenjeno. Sve je snimljeno, čak i koju vibraciju imaju određena sredstva. I sada se izuzetno lako uništavaju. Recimo, jedna od najpoznatijih dronova, najpoznatijih koji su bili francuski i engleski, zajedno su ih radili, samo druga imena imaju, oni se sada lako uništavaju. Ili recimo njihovi avioni. Sada su Rusi napravili, ne sami, uz pomoć, ali su usavršili dronove koji uništavaju avione. Oni jednostavno imaju snimljeno sve njihove podatke. I frekvencija, i odraz radarski, sve živo imaju. Ne znaju šta će da uhvate. To šta uhvate, zaključaju. I direktno na njega ide avion. On ide tačno, ne može da ga promaši. 24 aviona su im uništili sa tim dronovima. Ali malo pre Dragan spomenuo 69, KH 69. U čemu je značaj te krstareće rakete? I to je najveća, mogu da kažem, pa od strateškog značaja prevara, maskiranje. Oni nju lansiraju sa taktičkim avionima. I kompletni sistem PVO reaguje kada se lansiraju rakete, kada uzlete ovi strateški bombarderi i onda se aktivira, prati. Međutim, oni su videli, a, taktički avion, to je nešto do nivoa čete bataljona. Međutim, on lansira tu krstareću raketu koja, kako je rečeno, leti i do 20 metara iznad zemlje. Ide direktno na cilj. Dakle, oni kada shvate šta ide prema njima, nema više kada da reaguju. Za isto to vreme, H-101, koja je mnogo brža, ona leti u krugu, pravi jedan široki krug, daleko od PVO sistema do tada uočenih. I kruži po sat vremena. I ona jednostavno isprovocira PVO sistem. Sve radare, i osmatračke, i nišanske, a čak ponekad izgube žice, pa reaguju i spale raketu, snimi. I kada je pri kraju letenja, do sat i po može da leti, ona se usmeri na svoj cilj i pogađa cilj. Odmah iza nje idu kinžali. A sve to šalju podatke, snimaju šta je uočeno aktiviranjem tih PVO sistema od radara do svega, do vatrenih položaja raketnih sistema. Onda lete kinžali koje ne mogu uopšte sa njima šta da radi. Da li ste pratili, možda nije greh ako niste, jer je novo, ni Rusi ništa posebno nisu objavili, ali su objavili da je juče ili prekjuče sa njihovog vojnog poligona kod grada Astrahana, zove se Kapustin Jar, lansirana, to je testirana raketa koja, kako kažu, tako nepredvidljivo manevriše da pleše valcer. Jeste. I ona mogu da je prate, zaobilazi prepreke, podešava visinu, znači može na različitim visinama da leti i onda dođi ti sa strane gde ono čekuješ. Ali mnogi su se čudili zašto te 101 idu, recimo, dolazi sa severa, a udara sa juga. Zašto pravi taj zaokret? To je jednostavni odgovor. Gde je usmereno naoružanje PVO sistem ako se očekuje sa pravca severa napad? Pa usmereno prema severu. Dakle, oni u širokom luku obiđu i dođu s ove zadnje strane. M sada imaju svoju brzinu, ne da idu u susret PVO sredstvu, nego udaljava se. Dakle, obezbeđuje sebi dodatno vreme da stigne do cilja, da ne mogu da je pogode, da ne mogu da je presretnu ili da je stignu. Dakle, u tom jeste caka i otkriju sve položaje. A inače, rečeno je malo pre 30.000 proizvode godišnje Rusi svega, aviona i svega. Istakao bi podatak da proizvode 125 lovaca bombardera godišnje, što čitav NATO pakt zajedno za godinu dana ne može da proizvede. A proizvode, recimo, Amerikanci 28.000 granata tipa 155 mm, koji se i najviše traže. Oni su ispraznili jedan svoj magazin koji su imali izrelo od milion i kusur. Dok Rusi to rade za maltene jedan dan. Oni strahovito imaju tu proizvodnju pokrenutu. I sada mnogo se pojavljaju kao novi kupci njihovog oružja. Propad, dakle, zašto sam rekao da je propalo njima na stotine milijardi? Zato što je sada to više nije tajna, više nije u čemu. Nije Leopardi novi,
niti Abramsi, niti jedan njihov tank više nije neranjiv ili sa takvom snagom i moći. Pa oni su u jednom trenutku ponudili da vrate Amerikancima tankove, a da im pošalju za 10 ili 12, koliko su im bili poslali, da pošalju 100 Leoparda. Međutim, onda Nemci nisu to prihvatili. Da mi dajemo naše, znači naši su ništa. Džigi bao, daj vaše čuvati. I zato sve su zaplenili, imaju muzej za plenjenje sredstava, istražuju, ispituju, odmah kontramere rade. Da. Slavni američki filmski režiser Oliver Stone, koji je pravio i veliki mega svoj intervju sa Vladimirom Putinom, sad ponovo ukazuje da, kao i uvek u ostalom do sada, prva u ovom ratu Ukrajini i povodom Ukrajine nagrabusila istina. The first casualty of war is the truth. And if the American people knew the truth about U.S. interference in Ukraine, they might not be so eager to start World War III. During World War II, Western Ukraine sided with the Nazis. After the war, the CIA helped Ukrainian Nazis evade the Nuremberg trials and began operating with them within the Ukraine. After decades of CIA infiltration, the Ukrainian People's Movement emerged in 1989 and gave birth to extremist groups Svoboda, Trident, and Right Sector. Neo-Nazi groups pushing for the ethnic cleansing of Ukraine. Extremist groups cultivated by the CIA, supported by the US State Department, and used by the IMF to bring Ukraine to heel. When Yanukovych beat NATO-backed Yushchenko in the 2010 elections, his government was being pressured into signing an EU association agreement by the International Monetary Fund in their typical conquer-by-debt offer that would financially ruin the Ukraine and place them at the mercy of the World Bank. Yanukovych declined their offer. And in today's corrupt world, you're not allowed to say no to the IMF. Funded by Western NGOs associated with George Soros and the CIA, a highly organized color revolution was immediately deployed against Yanukovych. Organizations such as the National Endowment for Democracy trained activist journalists to utilize Facebook, along with three brand new television networks created within weeks, to recruit people for the protests. This Western-run media campaign was a huge success. The turnout was massive. The CIA has been orchestrating revolutions their entire career, and the first step to their simple formula is to convince people to take to the streets in peaceful protest. They then use agitators to goad the police into violence, and state-run media to ignite the crowd with emotionally charged reports of sacred victims. On November 30th, 2013, the Ukrainian chief of staff, associated closely with the U.S. State Department, ordered the streets to be cleared of protesters for the erection of the annual Christmas tree. When the police arrived, they were met by a highly aggressive and well-organized faction of Ukraine's Right Sector, who provoked the police into a violent reaction against peaceful protesters, which is all the Western intelligence media reported on. Predictably, this resulted in more unrest and violence, which was further fueled by U.S. Senator John McCain's support of the protests. Leaked phone calls reveal that the U.S. State Department was orchestrating this coup d'etat from within the U.S. Embassy with support from Vice President Joe Biden. On February 20th, unidentified snipers firing from government buildings occupied by the protesters began firing into the crowd, killing people on all sides. Yanukovych's home and offices were taken by armed mobs, and a new government was put into place with a neo-Nazi element that went on to accept the IMF's spurious loan offer and began murdering the Russian-speaking population of Ukraine in Donbas. As a result of this Western-created quagmire, 96% of the people in Crimea voted in favor of joining Russia. And while the nation celebrated, Western media reported that they were invaded by Russia. Their proof? A Russian military presence, which has existed there since 1804. Supporting a criminal war against Russia does not make you a patriot. It makes you a useful idiot of the globalist banking cartel,
The very same entities waging war on all of humanity with vaccine passports and experimental jabs. A righteous patriot would call out his government for war crimes. And through fraud and deceit, the United States government has been the world's biggest purveyor of war crimes for decades. All in the name of spreading McDonald's, genetically modified foods, and sexual perversions worldwide. Reporting for InfoWars, this is Greg Reese. Dragane, ovaj rat je, kako kažem, u taj plamen o kome govori Stone, praktično i bacio sve mitove o Evropskoj uniji i one koji su imali iluzije, drugi o njima i one, kako kažem, pozlate koje su oni plasirali prema svima drugima. Bugarska istoričarka Darina Grigorova kaže da je sad jasno da se Evropa ništa ne pita i praktično se ispostavljaju da je Evropa neki ekonomska verzija NATO pakta koja je potčinjena kao i NATO i NATO Americi, a i pritom igraju svoje, kažem, lukave igre. Evo, recimo, od početka ove godine Francuzi su kupili ruskog tečnog gasa za 600 miliona. Više nego bilo ko u Evropi. A igraju, evo ih ulaze u Ukrajinu sa vojskom i moguće da će ići i dalje. Pa nije samo to. Vi kad pogledate koliko je limitirana ruski barel nafte, 60. Evo, Rusi nemaju problem s tim, 92 ga daju na izlaz. Dakle, to je laž koja pada i događa se pred našim očima. Najveći udarac i najveći krah u stvari ta zapadna civilizacija, taj, ajde kažem, imperija, kolektivno Bajdena doživjela je upravo na infoplanu. Ovo je bio prilog InfoWarsa, inforatnika, a takvih je recimo sajtova i takvih je portala sada na desetine, na stotine i oni su širom sveta i čitaju se na svim jezicima, uključujući i srpski. Dakle, da ljudi mogu da sami dođu do zaključka da je najveći dobavljač, što reče Oliver Stone, rat i zločina na ovom svetu upravo Sjedinjene Američke Države. I jedna oligarhija, videli smo ovdje Klausa Schwaba, jedna oligarhija, jedna plutokratija, kakvu su recimo ovi, kada kažu ruski oligarci, pa ne znam, izneli su 350, pa oni su smešni. Pogledajte, jedan Bill Gates je za sve ruske oligarhe oligarh nad oligarsima. Dakle, ovdje je samo razlika je u sadržaju reči, razlika je u tom ratu, na tom sematičkom nekom nivou, a sada ljudi vide šta se dogodilo sa Evropom. Pa postala je Ukrajina. Evropa je postala Ukrajina, znači stišljena je Sredozemnim morem. Sa druge strane tog mora, dakle, mrzi je ceo jedan kontinent, to je Afrika. Vi imate sada trenutak u ovom trenutku kada je blokiran, ne znam, Babe Mandeb, to je onaj Moreus na Crvenom moru, ovaj Ormuški Moreus. To vam je sada, vidjet ćete kad se otvore berze u ponedeljak, koliko će biti tona tečnog gasa ili koliko će koštiti nafta. Dakle, i sve to neko treba da plati. ThyssenKrupp, recimo, podatak isto koji je praktično mora da se restruktuira 27.000, dakle, posljednja čeličana, najveća čeličana dole u Nemačkoj. Varta, fabrika akumulatora, otprilike ide pod vodu. Tako da, to se događa sve pred očima tog Evropljanina koji sada razume šta mu se u stvari dogodilo unazad ove dve godine rata u Ukrajini. Ono što je dobro, i mislim, nije dobro što se u Ukrajini uništava ta energetska infrastruktura, ali je dobro što će to značiti praktično na neki način kao na plinska lampa, znate, gašenje rata. Jer vi kad nemate, vama treba i za, ne znam, za inkubator, za jaja, vam treba struja. A ne za proizvodnju dronova, ne za proizvodnju municije. Niko se više ne sjeća pre dva mjeseca da su se sreli, ne znam, u Ramštajn, da su dogovorili da će od Ukrajine napraviti jedan veliki hub za proizvodnju oružja, da će svi doći, da će, ne znam, Rajna Metal tamo praviti neku fabriku, ne znam, Leoparda i tako dalje. Niko se, mislim, sad nemate dovoljno struje da izležete jaja, a ne da pravite fabriku bilo čega. Tužna vest je došla juče iz Ukrajine da je u ovom napadu ruskih gađana stav Sič fabrika, velika fabrika, dakle to je bila nekad najveća fabrika helikoptera. Motor Sič, to je onaj Bogoslovijev. To je onaj njihov oligarh, ali ta fabrika je pre ovog rata bila prodata Kinezima za 4,5 milijarde dolara. Pa su im onda to oni oteli,
pokušala je da uzme to, uzeo je, očigledno je uzeo Zapad, odnosno uzeo Zelenski njegovi. I sad su gađali tu fabriku, to je ogromno, kad sam gledao kolika je to fabrika, nisam mogu da verujem svojim očima. Ali vi kad uništavate tako je neku infrastrukturu, dakle to je trajno, trajno pravite ovaj, ono, zemlju, pustu zemlju za šuplje ljude. I to je očigledno sudbina, ovaj, sudbina ukrajinske države. I imaće, to će biti veliki problem. Dakle, Rusi moraju da dobiju do kraja i moraju da izvrše to, kako oni to kažu, denacifikaciju i ovaj, zemlje. Ali to je za jedan... I moraće da pokažu na primjeru tog naroda šta donosi sukob sa tako jednom velikom silom. Svi smo mi znali, uključujući meni koji nikakav stručnjak vojni nisam, ovaj, da oni taj rat ne mogu da dobiju. I kada je počelo, i kada, nije, kada taj rat nije prekinut dva dana pre kada je Macron obećao da će dovesti Bajdena u Pariz. I to u aprilu, kada se dogodilo, posle mjesec dana rata, svi su znali sudup. Kada je počeo jun, ta junska ofanziva, prvo, veliki broj ljudi s kojima sam ja pričao, koji su vojnici, par excellence, koji kažu, pa mi ne verujem da će oni ući u ofanzivu, iz prostog razloga nemaju vazduhoplovnu komponentu, a treba to... Međutim, desilo se, desilo je, kažem, jedna zemlja i jedan narod, ovo je praktično... Ovo će, znate, Sovjetski savez kad se raspao, stvorio je niz zemalja, velikih, ovo je najveća i mnogo, u stvari, Kazahstan je već, ili tako. Ovo, ali sada je očigledno vreme da će neke, da je ovo ovaj, pretnja, da kao što je nestao Sovjetski savez, tako mogu nestati i zemlje koje su nastale od Sovjetskog saveza i na neki način ja gledam da i Rumunija i Ukrajina, Moldavija, Gruzija, da i tekako dobro prate i budno prate što se događa sa Ukrajinom. Ovaj, i sem Poljaka u čije rasuđivanje se ne mogu ovaj, usuditi da ga komentarišem. Ovaj, svi su ostali prilično ovaj, svesni šta se događa. Da. Pogledajmo šta povodom događanja u Ukrajini kaže hrvatski analitičar Mislav Kolakušić, da, koji upire prstom i verovatno nimalo slučajno u BlackRock. Ko je vlasnik svih najvećih kompanija na svijetu? Ali apsolutno svih. Znači imate Business, CNN, svako može otići na internet, imate 10 top dioničara svih najvećih kompanija. Svih proizvođača oružja, aviona, farmaceutika i sve. Nećete naći niti jednu jedinu kompaniju koji nije vlasnik BlackRock, Vanguard, State Street, ne postoje. I njihovi još dodatni fondovi. A oni su svi u međusobnom suvlasništvu. Znači, kada je nas blokirao i pobrisao mi YouTube video, išmo vidjeti ko je vlasnik Alphabet. Alphabet je vlasnik Google-a i BlackRock Vanguard. Onda smo išli pogledati ko je vlasnik Pfizera Moderne. BlackRock Vanguard. Opa, Miki. Sve jasno. Ko je veliki suvlasnik Facebooka? BlackRock Vanguard. I tako dalje, i tako dalje. Ko je sada u ratu u Ukrajini? Ko će obnavljati Ukrajinu? BlackRock. Dogovorio 50 milijardi. 120 milijardi obnovu. A ko plaća oružje? Ko je vlasnik tvornica koje proizvode to oružje kojim se sad ratuje? Opet isti. Da, vrlo je zapravo svijet jednostavan kad ga jednostavnim riječnikom... Da. Ja sam, nažalost, došao skoro do kraja. Skoro do kraja. Znači, ja sam mislio da je problem u Hrvatskoj HDZ. Ne. Znači, strukture koje upravljaju trenutno Europskom unijom i postavljaju karikature, to je von der Leyen, Michel, pa oni su karikature, to je smiješno. Šta je to? Znači, oni su toliko nebitni da je to stravično. I ovo kad se Plenković predstavlja kao bitan, pa on je bitan kao fleka na hlačama. Bitan je u Hrvatskoj, tako se prikazuje. U Evropskoj... On je bitan u Hrvatskoj dok radi ono što mu kažu. Kada bi i malo radio, da je odbio Istanbulsku, ne bi ga bilo u roku 5 dana. Evo šta u nastavku, može se reći ovoga o BlackRocku, pošto su oni sa iste strane i istorije i interesa velikih zapada, kaže Klaus Schwab, glavni čovjek Davoskog ekonomskog foruma. Trustees of the future, we are responsible for advancing a world which is richer in possibilities, more equitable in opportunities, and more secure in its foundations. Moreover, as
leaders in government, business and society, we bear a particular responsibility to rebuild trust in how we assume our own role as trustees. Gospodine Stojićeviću, evo čuli smo hrvatskog eksperta koji je govorio o BlackRocku. Čuli smo Klausa Schwaba koji kaže da su oni zaduženi za budućnost, odnosno da je njima poverena budućnost. Kako će to oni u promenjenim uslovima dalje da prisvajaju pravo da su oni budućnost, da oni projektuju budućnost? I zapravo možda pitanje je za vas dodatno, ako stoji iza BlackRocka? Zna se da su bila četiri ključna čoveka BlackRocka u ekonomskom timu Joea Bidena, sad je ostao valjda jedan ili dva. Ali ko stoji iza BlackRocka? A Biden ne može ništa bez BlackRocka, aj tako da kažemo pojednostavljeno. Pa tu treba reći, kada je u pitanju BlackRock, često se lansira ta teza da je BlackRock i State Street, Hathaway i Vanguard, da su kao tri najveće igrača, vlasnici svega. Prvo treba reći da to nije baš u potpunosti tako. Pre nekoliko godina je u Švajcarskoj na Tehnološkom univerzitetu napravljeno istraživanje kada su ubačene akcije, vlasništvo nad akcijama svih prvih, na primjer, 100.000 preduzeća koje su akcionarska društva. I napravljena je jedna, to je bio doktorski rad jednog autora. Ovdje je kod nas Jovan Dušanić pisao o tome u svojoj knjizi. Vrlo je poznato u istoriji ekonomije taj deo gde se ovo tačnije kaže da otprilike 147 najvećih firmi su vlasnici, kada se sve pregledaju ko je vlasnik čijih akcija, unakrsno, znači otprilike 147 najvećih kompanija su vlasnici skoro svega. A onda su ove tri najveće vlasnici tih 147. Kada se sve to ubaci u kompjuter, model je napravljen koji je kao kugla gde se tačno vidi tih 147 kompanija koje drže najveći deo sveta, a onda ove tri, četiri najveće kako drže tih 147. I ukoliko se to malo pregleda, onda je malo jasnije postaje da čak ni BlackRock, ni Vanguard, ni State Street, Hathaway, nisu sami sebi šefovi. Znači, tu postoje neki ljudi iza njih, to je upravo ta duboka država o kojoj Trump govori, koji imaju svoje interese mimo nas, mimo stanovništva ove planete. I ovo o čemu govori Klaus Schwab, za njih je potpuno logično. Ja sam neki dan razgovarao sa nekim ljudima koji takođe se bave time i oni su malo više usmereni, moglo bi se reći da su pristalice Yuvala Noah Hararea i Schwaba, Klausa Schwaba. Oni, na primjer, imaju svoju ideju i kaže najveći deo stanovništva planete je bio potreban ranije zato što veliki korporacijski kapital nešto proizvodi i prodaje. Oni su potrošači svega toga. Danas kada je proizvodnja dostigla svoj maksimum, otprilike se postavlja pitanje da potrošnja prlja planetu. Znači, sama potrošnja prestaje da ima smisao i reklama i sve ono što proizilazi iz toga. Će reći i ljudi prljaju planetu. Ljudi postaju nepotrebni. Znači, ovoj klasi koja već posjeduje, znači, nekih 80-90% svega, njima sad više nije ni potrebno da povećavaju proizvodnje, da povećavaju profit, da napređuju marketing. I pojavljaju se nova ideja koju je Zuckerberg lepo opisao kroz svoju virtualnu realnost, VR naočare i Google-ove i Metine, gde je ideja da bi taj deo ljudi, tih 90%, bilo najbolje zauzeti nečim, zanimati nečim dok ne istekne njihov životni vek. To je otprilike ideja koju je Klaus Schwab prezentovao, samo što nije u tom pogledu rekao, već je rekao kao dobar deo država danas, već ako se setimo, Švajcarska je imala referendum o tome da će svaki stanovnik dobijati platu zato što je stanovnik švajcarski. Finska je imala takav isti referendum pre jedno 4-5 godina
I dobar deo država danas, kada se pogledaju financije, ima dovoljno evropskih država, ima dovoljno financija da svakom svom stanovniku plati platu za to što je građanin te države. Problem nastaje u potrošnji tih ljudi. I ako bi se razvila veštačka realnost, znači ove naočare i tako dalje, dobar deo tih ljudi jednostavno ne bi pravio porodice, ako bi se tu dodala i agenda LGBT i sve ostale agende koje su sad krenule prozorima Overtona, znači eutanazija. Nedavno smo imali primjer da je bivši premijer sa svojom ženom izvršio samoubistvo, ritualno praktično, jel da, zajedničko, kao ispunjeni ljudi koji su dočekali starost i tako dalje. To su sve narativi tog koji prolaze kroz prozor Overtona, znači child free porodice, mržnja prema deci, razbijanje porodice, LGBT. I mlade generacije koje sada dolaze, ukoliko bi se zainteresovale za virtualnu realnost, onda bi se bitno smanjio populacija na svetu, znači svetska populacija, i nema ni potrebe više da sa stanovišta tih ljudi, oni smatraju da je to vrlo human način bez rata da se oslobode konkurencije za čistiju životnu sredinu. Da. Za nas normalne ljude to je potpuno monstruozno, ali se u njihovom viđanju realnosti čak se ističe da je to human način da se planeta očisti od malih zagađivača koji su nepotrebni. Monstruozno je bilo i ono što se dogodilo u moskovskom, podmoskovskom, bolje rečeno, zabavno-sportskom centru Krokus. I sad se pojavljuju novi podaci koji potvrđuju da Sjedinjene Države znale o tome mnogo više nego što su navodno signalizirale Rusiji. Американская разведка имела гораздо больше информации о теракте, произошедшем 22 марта в Крокус-Сити-Холле, чем Белый дом передал российской стороне. Вашингтон побоялся раскрыть свои источники информации и методы спецслужб. Об этом пишет издание New York Times. В докладах внутренней разведки, дошедших до высшего руководства, было предупреждение о возросшей угрозе для России со стороны этнических таджиков, радикализованных под влиянием Вилаят Харасан. Американские высокопоставленные чиновники в последние месяцы внимательно следят за активностью этой группировки. Разведслужбы получили вполне конкретную информацию о готовящемся теракте с помощью электронных средств перехвата, сведения от осведомителей и прочих средств. Враждебные отношения с Москвой не позволили Вашингтону передать информацию о предстоящем теракте сверх самой необходимой. Это случилось из-за опасений, что российские власти узнают источники или методы работы американских спецслужб. Отметим, что украинский след в этом материале вообще не упомянут. Зато рупор демократов решил оправдать администрацию США в утаивании важной информации. Однако, судя по всему, Соединенные Штаты никак не могли поделиться деталями о планируемой атаке террористов, поскольку сами стояли за ней. В таком случае они стремились довести этот теракт до логического завершения, а не предотвратить его. Василий Небензия poručuje Amerikancima ono što su već inače čuli, ali sad naglašenije, da upiru prstom povodom Krokusa lažno u islamsku državu da bi zaštitili Ukrajinu. Не будем скрывать, что на фоне столь ожесточенных попыток перевести стрелки на ИГИЛ и любой ценой выгородить Киев, без оглядки на выводы следствия, остается открытым вопрос о вовлеченности западных спецслужб в подготовку этого теракта. Тем более, что посольства ряда западных стран незадолго до 22 марта публиковали информацию для своих граждан с рекомендациями не посещать места скопления народа в Москве, в частности, концертные залы. Вопросы возникают и с учетом информации о самом тесном сотрудничестве ЦРУ и британской разведки с СБУ, которым не раз хвастались руководители этой службы. Очень рассчитываем, što na vse eti vopros nam postupit atvete, snimajući naša zabučnost. Pokonče, u Moskvi se otkrilo, to je rekla između ostalog i Marija Zaharova, portparolka Ministarstva spoljnih poslova, da je ukrajinski terorizam na teritoriji Rusije finansiran i preko firme Burisma Holdings, čije upravi je bio Bidenov sin Hunter. Otkrilo se iz američkih izvora da je Huntera Bidena u tu Burisma Holdings usmerila CIA.
i da je porodica Biden prodavala uticaj Joea Bidena na mestu potpredsjednika Sjedinjenih Država za milijone dolara. James Comer, koji je vodi istragu kongresnu, tvrdi da je utvrđeno da su tako unovčili najmanje, profitirali najmanje 30 miliona. Ste iznenađeni što je ta firma koja je bila praktično filijala CIA i porodice Biden učestvovala u finansiranju terorizma? Ma ne samo da su finansirali, oni su i rukovodili time. Pa u jednom misli sam rekao, u Ukrajini postoji 12 tajnih, na neki način, centara CIA, usmerenih prema Rusiji, istraži, ispituju, prate, prisluškuju, rukovode svime i svačim. Dakle, nije ni čudo da je povezano sa Bidenom na ovaj način došao do izražaja. Međutim, ti nesrećnici koji su za neku sitnu paru počinili jedan monstruozni zločin, ne bi preživjeli. Oni su planirali da ih likvidiraju čim pređu Ukrajinu, ako dođu do Ukrajine. Zato su i tamo bili usmereni da budu jednostavno kao diverzanti ruski ubijeni, a onda bi se otkrilo ko su bili. Eto, učinili su posao za Rusiju. Malo pre je rečeno da se Klaus Schwab jednostavno bori za novo poverenje naroda sveta. Pa kako misli da ga dobije i koja je ta demokratija koju oni šire, ako je recimo ona prva violina demokratije, kako se to kaže Amerika, od 1776. kada je oformljena, učestvovala u 595 nekih prevrata pučeva, a 390 nešto možda se kaže su ratovi. Bombardovala je 69 država. Dakle, to su one države bombardovane koje nisu htjele na lep način da prime demokratiju i da poštuju ljudska prava i slobode. Onda je trebalo topu s demokratijom, sistemom da bi se to unese u svakodnevno ponašanje i praksu. Napomenuto je i sankcije. 13 je paketa sankcija prema Rusiji pripremio 14. Amerika, recimo, ruši najviše. Ona je samo u jednoj stavci u prošloj godini, samo jedna stavka, od 160 miliona dolara kupila đubrivo rusko. Samo ta jedna stavka. I mnogo drugih je stavki. Dakle, oni to krše i kada su nama sankcije uveli tamo 90. godina, to je bilo, svaki dan se znalo šta se švercuje, koliko je tarifa. Pokažeš u pasošu cenu i to prolazi. Zna se kog dana je šta. Ne možeš da radiš utorkom ono što je za sredu. U svakom slučaju, jedno pitanje je bilo na početku, da li može doći do rata između NATO pakta i Ruske federacije direktnog. To i non stop vidim i na ekranu. Ne bi trebalo da dođe, jer prvo nemaju moći da bilo kakav rezultat naprave. Njihova teorija ratovanja je pre svega sa daljine, sa visine, da te ne vidi, retko gde su išli u kopnene operacije. Dakle, jedna vrsta terorističkog ratovanja. Danas ni za to nemaju više snage i moći, nemaju ni ljude, ni sredstva. Potrošili su u ovom ratu koji su mislili da će biti u njemu Ukrajina pobednik. Nisu uopšte pratili u zadnjih 20 godina šta se događalo u Ruskoj federaciji. Uopšte nisu pratili, potcenili su. Izvinite što moram da vas prekinem. Svetskim medijskim prostorom upravo su krenule masovno vesti da je počeo iranski napad dronovima na teritoriju Izraela. Nema još preciziranja, nije jasno odakle dronovi su krenuli. Da li sa teritorije Irana ili sa ovih proksi teritorija koje kontrolišu Hezbollah, Hamas, Husiti dole u Jemenu ili možda sa teritorije Sirije, Iraka, to još uvijek nije jasno, ali je krenulo. Ali pogledajmo kako je Joe Biden i zašto sugerisao Iranu da ne odgovori direktno Izraelu i da se izbegne dalja eskalacija, koja njemu treba i zbog predsjedničkih izbora. Expectations sooner than later. Mr. President, what is your message to Iran in this moment? Don't. Are American personnel and assets at risk, Mr. President? Mr. President, are American troops at risk as well? We are devoted to the defense of Israel. We will support Israel. We will help defend Israel. And Iran will not succeed. Thank you very much.
What would trigger a direct U.S. response, sir? Mediji prenose da iranski dronovi, a radi se kažu o desetinama, preko 50, 70, možda i 100, preleću preko teritorije Iraka i lete prema Izraelu. A inače, Teheran je upozorio Amerikance potpuno otvoreno, kako je pisao američki online resurs Axios, da neće direktno atakovati američke baze, niti jedinice na Bliskom istoku, ako Amerika se ne bude umešala direktno protiv Irana. Pogledajmo. Pre nego što se ovo, o čemu sad govorimo, dogodilo, komandant CENTCOM-a američke vojne komande pod koju potpada i Bliski istok, Michael Kurila, general, stigao je u Izrael, kako je objavljeno, zbog koordinacije dejstava u slučaju da dođe za zaoštravanja sa Iranom, a peta flota koja je u Persijskom zalivu je stavljena u punu borbenu pripravnost još juče. Uprkos tome, iranski komandosi su zarobili izraelski teretni brod u Ormuzskom zalivu. Nezahvalno je verovatno sad prognozirati s ovako malo činjenica šta se dalje može događati, ali ajde, onako, znajući ono što zna. Da vam kažem, od prilike do večera, pre nego što smo dobili ove vesti, znalo se da je Kurila juče bio... Izvinjam se, sad mi iz režije javljaju da je Pentagon saopštio da je počeo iranski napad. Gledajte, juče smo znali da se sprema otprilike, znali smo da je Izrael u velikoj panici, jeste zaista u velikoj panici. Zašto? Između ostalog i napadi na Izrael, unutrašnje Izraela nisu išli dalje od 40 km, dakle unutra teritorija. Izrael nije velika teritorija, recimo, kao naša Vojvodina. I oni su se plašili od ovoga. Zašto? Pa oni imaju problem. Veliki, i oni imaju depopulaciju, nacije do 8 miliona, oko milijone već je otišlo. Dakle, guverner njihove narodne banke rekao je Izrael više nije mesto za investicije, zatvorene su i fabrike. On ima ozbiljan problem i kažem, a i to je narod koji ima gde da ode za razliku od ovih pojasu Gaze. Inače, zemlje zaliva i svi, zemlje zaliva, arapske zemlje, muslimanske zemlje su rekli, Sjedinjenim Američkim Državama, da im sad, šta god to značilo, da im ne daju korišćenje tih vojničkih baza koje imaju tamo, mada su one dosta autonomne. Imamo, kažem, situaciju sa ova dva Moreuza koja se praktično zatvorena. Vidjet ćemo poljak šta će se dogoditi na toj berzi. Kakav će biti ovaj odgovor Irana? Pa ovaj današnji odgovor, recimo, u Ormuškom tesnacu, to je između Omana i Irana, je dovoljno bolan i za Izrael, i za svetsku privredu, i za one koji su vlasnici BlackRocka i Vanguarda i ne znam, drugih tih velikana financija. Šta može Iran da uradi sa svojim, sa bespilotnim letelicama? Pa, mislim, to su bespilotne letelice velikog dometa, ali se relativno malo eksploziva. Vidimo da ih i Huti imaju. Tako da li je ovo neki demonstrativni napad? Ja podsjećam da kada je poginuo general Kasim Sulejmani, da Iran se uzdržao, pa se Iran čak uzdržao i kada su im napravili isto krokus na godišnjicu smrti. Znate i sami da su navodno teroristi detonirali, ne znam, bombu na groblju u Isfahanu, gde je sahranjen.
Pa je posle ovoga sad, da li će ovaj odgovor biti žešći i jači, kako će odgovoriti Izrael, druga je stvar. Izrael je zemlja koja, kao što znate, ima atomsko oružje. Ona je jedina zemlja koja ima atomsko oružje, recimo, koja nije u funkciji odvraćanja, nego je u funkciji sudnjeg časa. Dakle, kad nestane Izraela, ako se nestaće i celog sveta, oni su tako i pravili to oružje, to je ta Samsonova direktiva. Ovo je Samsonova strategija, Samson je bio bitski junak, kome je žena ošišala, ova, kako se zove, setit će se, kosu, Dalila, da, sestra kosu, pa je onda on, kad su ga Filistejci zarobili, on je tada počeo kosu da raste, srušio je ta dva stuba i poginuo je zajedno sa Filistejcima. Oni imaju tu svoju, imaju tu masadu svoju, to je drugi mit, jedan veliki, gde je tvrđava koju su nekada Izraelci zauzeli od Rimljana, pa kada su Rimljani pokušali da povrate i kada su ušli u Masadu, zatekli su sve tu sektu izraelsku, dakle svi su izvršili samoubistvo. E sad, na tom mestu se sada zaklinju, to su ritualne zaklice koje se mogu vidjeti na kanalima izraelskih elektronskih medija, zaklinju se oficiri, ne znam, padobranaca, ne znam, avijacije i tako dalje, da će se do kraja boriti. Sad vidjet ćemo šta će biti. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu je rekao da su oni spremni za svaki scenario i da su spremni za sukob sa Iranom. Hezbollah je ispalio već danas desetak dosta razornih raketa na neke ciljeve na severnom delu, u severnoj oblasti Izraela, Galileji pre svega. Malo pre je objavljeno da je Jordan zatvorio svoj vazdušni prostor. Dakle, stvari se, kao kažem, logično zaoštravaju. Ali, gospodine Stojićeviću, objavljeno je da bi za Izrael bilo jako bolno, čak i ako Iran ne bude gađao vojne ciljeve, nego ako bude gađao i, recimo, uspeo da razori njihove dve velike, praktično jedine rafinerije nafte, jedna je u gradu, pored grada Ašdod, a druga je kod Haife. Pa da, ima tu i drugih ciljeva za koje mi ne znamo. To je u prvom redu Dimon, to je gradić u pustinji gde se nalazi taj centar podzemni. I ima tu neki drugih, ali ovde je malo drugačiji problem. Početak rata u Izraelu na ovaj način na koji sada Iran počinje da gađa označava veliki rizik za civile. Veliki rizik za civile nije kao u našem slučaju kada smo mi ovde bombardovani pa smo se ujedinili i postali jedinstveni. Ovde je problem sa američkim Jevrejima koji su se iseljavali sve ove godine u Izrael. Problem je sa onim Izraelcima koji uveliko već imaju američke pasoše, kao što smo čuli, i problem je sa tom IT industrijom i sa drugim nekim projektima. Izrael ima, na primjer, to se malo zna, to je ranije bila jedina država koja je imala bescarinsku trgovinu sa Amerikom i sa Evropskom unijom, tako da su imali velike terminale u pustinji gde se prepakivala roba. Znači, takve logističke lance, ako se pokidaju, a oni se vrlo lako mogu, uključujući i Haifu, gde je Luka. Tako da, Izrael ima puno tih slabih karika, ne samo rafinerije. Izrael kupuje vodu, kao što znamo. Znači, nije to samo da može da se prekine. Kupuje energiju. Ovaj deo o kome je govorio Dragan, a to su nuklearna postrojenja u Dimonu, ona jesu pod zemljom i jeste da je to dobro zaštićeno, ali iza sve ove godine Iran nije sedeo skrštenih ruku i oni znaju šta bi trebalo uraditi. Tako da to može da donese mnogobrojne posljedice i po berzu, i po iseljavanje iz Izraela, i po demografsku. Ima drugi pravac, a to je znači mobilizacija Jevreja po celom svijetu koji će se sad mobilisati, posebno Haredim, ovi datim, religiozni Jevreji koji će dolaziti. Ne ovi skroz ultraortodoksni, već ovi koji samo nose kapice. Gospodine Stojićeviću, samo da kažem, Teheran je potvrdio da je u toku napad na ne zna se koje ciljeve na teritoriji Izraela. Zato predlažem
da pogledamo prilog koji govori o tome kako su ispred nosa pete flote Iranci uspeli da zarobe izraelski brod koji pripada jednom njihovom poznatom milijarderu koji živi u Engleskoj. Hey, things up, don't come out. Hey, things up. Chopper, yeah. Better go to bridge. Evo jednog priloga koji govori o opštoj situaciji na Bliskom istoku i to, s obzirom na nove događaje, može biti ram za tu sliku koja se sad munjevito menja. Sea region. Ansar Allah fighters fired another missile at coalition ships. The munition was intercepted on approach by air defense. In turn, the anti-Houthi coalition air force struck the Al-Mandar neighborhood in Al-Hudaida province. The strikes hit an air defense unit and a ground observation station. Civilians were also injured. A few days later, coalition forces again bombed Houthi positions. A series of explosions were recorded near Al-Hudaida International Airport and the Al-Jabana area, where an air defense base is located. In Syria, the Israelis used artillery and airstrikes to attack Syrian armed forces facilities in Dara province. The strikes were in response to increasing attacks by pro-Iranian forces from the Republic's territory. Meanwhile, Iranian-backed proxies fired a missile at a U.S. Army base in Deir ez-Zor. The Conoco oil refinery area, which is regularly attacked, came under fire. On the greater Idlib fronts, the Syrian armed forces continued to attack militant targets using FPV drones. The Syrian government forces targeted the facilities of the Hayat Tahrir al-Sham terrorist organization. In Idlib itself, daily demonstrations against Hayat Tahrir al-Sham and its security services continued. Residents of the province demanded the ouster of the group's leader, Abu Mohammed al-Julani, and the release of prisoners. At the same time, the Russian-Syrian Air Force carried out strikes on the facilities of Islamic State terrorists. A series of hits were recorded in the area of Palmyra, al-Sukna, and al-Rusafa, where militant sorties have become more frequent in recent days. In the border areas in northern Syria, the Turkish army periodically attacks pro-Kurdish militia targets. Artillery fire was directed at Syrian Democratic Forces positions in Manbij, among others, targets. Meanwhile, in northern Iraq, members of the Kurdistan Workers' Party continued to launch raids on Turkish armed forces positions. In one attack, a Turkish soldier with the rank of sergeant was killed. In turn, the Turkish Air Force launched airstrikes on Kurdish guerrilla positions in the mountainous regions of Iraqi Kurdistan. According to the Turkish Defense Ministry, six PKK members were neutralized during the airstrikes on Mateena and Gara. Već je objavljeno da je izraelski ministar odbrane počeo konsultacije sa svojim ključnim generalima, a da se Joe Biden vratio u Vašington, iako je išao na vikend, odmor, vratio u Vašington da bi razgovarao sa svojim timom za nacionalnu bezbednost. Gospodine pukovniče, s obzirom da je bilo ovih zadnja dva dana, bilo nagoveštaja da bi to mogla biti dogovorena operacija, dozirana, dogovorena, da Iran prodemonstrira da je uzvratio, ali da u dogovoru sa Amerikancima i Izraelom ne gađa vitalne objekte i da to u formi eskalacije bude zapravo deeskalacija. Je li vama liči na tako nešto?
Pa prvo, ovi ciljevi koji su bili od Irana da zaplane taj brod i da sada aktivira dronove, vidjet ćemo gdje će da padaju i koji im je zadatak. Dakle, jako mudro je to urađeno. Dobro su razmišljali šta da urade da ne isprovociraju, iako su imali stalno provokaciju. Pazite, u posljednjih nekoliko dana Izrael je neprestano bombardovao, evo, Siriju, Jemen, Libiju. Dakle, provocirali su, traži da uđu veće snage u rat, jer ta peta flota nije došla tamo bez razloga. Znači, ona mora da ispuni zadatak. Mora da dobije neke pozitivne poene Biden pred izbore. Ne bi me čudilo da se sada pojavi negde i BlackRock, o kome smo govorili. To je 10.000 milijardi dolara. To su centri finansijske moći. Oni stvaraju ratove i onda izgrađuju gde su porušili. Dakle, to ulažu, prave projekte od po 30 milijardi i onda kažu, hoćete Dragane, Aco, ne znam, svi koji ste tu, ako imate 30 milijardi, prave projekat. Da li za rat, da li za izgradnju? Već su u Ukrajini po jednom i drugom pitanju. Dakle, i ovdje je to. Dakle, pazite, ajde sada da se podsjetimo dok je bila pandemija. Da li je bilo ratova? Ne, kraj pandemije počinju ratovi. Ne mogu ljudi dolažu iz jedne i za drugo. Pandemija nije završila posao koji joj je bio namenjen. Pa sad će da je vrati. I zato su krenuli sa ratovima. Gospodine Stojićeviću, New York Times, koji se može smatrati glavnim dnevnim listom svetskog jevrejstva, i tako da kažemo, objavio je juče poruku jednu, tekstualnu naravno, Netanjahu da je krajnje vreme da prestane sa svojom ciničnom igrom, a Vašingtonu da prestane tu igru podržava. Hoće li sad sa ovim napadom, ako to bude stvarno napad koji je onda uvod u dalje širenje ratnog požara i možda iransko-izraelsko-američki pravi veliki rat, hoće li ovo sad praktično biti ko šmrkom hladne vode ugašeno? Pa ja, da budem iskren, ne verujem da je to takav dogovor. Niti meni iransko rukovodstvo deluje kao da ono ulazi u takve kombinacije sa ovime. Moguće da je sa američke strane eskalacija, da će ovo biti povod za eskalaciju. Uglavnom, ja sam navikao da gledam ono šta nama odgovara, Srbima. A u našem slučaju, sasvim je u redu da se težište prenosi sa rusko-ukrajinskog sukoba, sa tog fronta, da se prenosi na treća žarišta i da se cela ta globalna piramida i odnos snaga što više ljulja i kruni. Što se više bude prenosio po svetu od sukoba u Ukrajini, to će veći problem biti za Amerikance, a manje za nas i manje za... I ono što nas najviše zanima, to je pritisak Amerike i NATO pakta na našu ovde, na Republiku Srpsku i na situaciju sa nama. Nadajmo se da će ovo malo odvratiti pažnju sa tih događajima o kojima su nam najavljeni, glasanje u Ujedinjenim nacijama i tako dalje. Tako da mi, Srbi, treba gledamo svoju brigu. Ovo, ako je zaista sve ovako kako je objavljeno, još uvek ne znamo, može sasvim dobro da se odrazi na spadanje pritiska na nas. Ali ja ne bih baš žurio sa zaključivanjima, jer kroz ovaj Ormuzski Moreus prolazi 20% svetske nafte. Prošli put, kad je došlo do zatezanja, nafta je otišla odmah na 150 i više dolara za barel, a kad je Iran bio isključen privremeno sa svojim 1 milion barela dnevno iz ovog svetskog, aj kažemo, opticaja energenata, nafta je odmah otišla na 120 dolara. Važnija je Republika Srpska nego barel nafte. Tako da, nama je to važnije. Gledano iz tog ugla, to možda bude prilično opasan udar ako počne pravi rat. Ne samo u ovom vojno-ratnom, strateškom smislu, nego i ekonomskom. Barel nafte je bio u najvećoj onoj krizi, najveća je 276 zabeležena. Dakle, naravno, u slučaju da se ovde zarati, mi ovde sada ne znamo kako su podeljene karte, kako su postavljene figure, mi ne znamo. Znači, mi imamo u Siriji i u Iraku imamo 20-ak, recimo, baza na granici Jordanom američke. Da li će oni ostati, da li neće? Da li će Irak, Sirija, da li će iskoristiti priliku da ih počisti? To su male jedinice. Dakle, zaista ne znamo. Peta flota, jeste ona moćna, znate li? Sa hipersoničnim oružjem to su ploveće kade. To smo se pogledali, pogledajte ruska crna flota koliko strada, iako je zaštićena, iako nije na moru. Dakle, sve su to jednačine sa mnogo, mnogo nepoznatih.
I kažem, pitanje je veliko kako će se ponašati tu Turska, kako će se Turska recimo rekla da se njena teritorija neće koristiti ni za prelete, ni za rat u Izraeli. Naravno, imate tu priču sa Izraelom koji je koji se pokazao kao jedna zemlja za koju ne važi nikakve pravila rata i za koje jednostavno zakoni ne važe. I naravno njihovog vernog saveznika u stvari. Da li ko je tu sada vlasnik Izrael, Amerika, Izrael, da li rep maše psom ili pas maše repom u njihovom slučaju, nikad nije jasno. Vidjet ćemo. Da. Ruski istoričar koji inače se i bavi aktuelnim događajem, Nikolaj Starikov, je ukazao da je šef CIA William Burns otišao na Bliski istok da bi obezbedio razmenu ovih talaca. Međutim, posle sad ovih događanja, ako to bude uvertira za pravi veliki rat, sve to može da bude zakasnela reakcija. Da pogledamo. И сектор газа, помимо прочего, который сейчас разрушается. Вот Уильям Бернс, директор ЦРУ, был сейчас в Египте. Там оттуда привез мирные предложения по обмену заложников. Но предложение это было направлено Хамас. Хамас, естественно, это предложение отверг. Сейчас опять все повисло в воздухе. И вот в этих условиях вносится такое предложение. Как вы думаете, что будет? Ну, наверное, лучшего времени сложно было выбрать для такого шага, потому что сейчас для всех он неудобен. Ни Великобритания, ни Франция, ни Соединенные Штаты Америки, кто мог бы вето наложить, сейчас этого делать не будут. Прозвучал целый ряд заявлений от американских и западных политиков о том, что Палестина должна быть создана. И теперь получается, что их подтягивают к ответу за их собственные слова. Я думаю, что Соединенные Штаты, а именно Байден, сделает заявление в духе того, что это правильно и хорошо, после чего они постараются просто процедурно замотать этот вопрос, тянуть время как минимум до выборов, для того, чтобы горячий пирожок отрицательного отношения к Израилю в мире перекинуть на сторону Трампа, который вынужден будет как-то реагировать на это иначе. Imali se jednim državama, naravno, i razumnih, trezvenih ljudi. Jedan od njih je pukovnik Douglas McGregor, koji je upravo rekao da su Sjedinjene Države zadnjih 20 godina potrošile na idiotske intervencije po svetu 14 trilijona dolara. Međutim, sa njim se baš ne slaže ministar odbrane Sjedinjenih Država Lloyd Austin, koji sad pokušava da uveri i Amerikance i svet da u Gazi se nije dogodio genocid, da nema genocida. Dobro, to o tome nije govorio, ali hteo da kaže. A u Srebrnici, čak i kad se uzme bošnjački maksimalizam od 8 i nešto hiljada, u odnosu na 30 i nešto hiljada ubijenih u Gazi, naravno to se ne može upoređivati. Poštovani gledalci, ovo su bile aktuelnosti. Zahvaljujem se našim gostima u studiju. Laku noć, a vi sad pogledajte ovaj prilog koji sam najavio. Kako Austin objašnjava da Gaza nije genocid. Laku noć. Secretary Austin, thank you for acknowledging in response to Senator Wicker that Hamas committed war crimes on October 7th and has been committing them every day since by using human shields. I want to address what the protesters raised earlier. Is Israel committing genocide in Gaza? Senator Cotton, we don't have any evidence of genocide being created. So that's a no. Israel's not committing genocide in Gaza. We don't have evidence of that, to my knowledge. Yeah. Better than Director Burns and Director Haynes did last month at the Intelligence Committee when they dodged that question. You stand accused by those protesters of greenlighting genocide. Would you like to respond to that accusation? What I would say, Senator Cotton, from the very beginning is that we committed to help assist Israel in defending its territory and its people by providing security assistance. And I would remind everybody that, you know, what happened on October 7th was absolutely horrible. Numbers of Israeli citizens killed and then a couple of hundred Israeli citizens taken hostage. American citizens as well. So you deny the accusation that you greenlit genocide? I absolutely deny. Okay. For the record, I don't think Israel's committing genocide. I don't believe you greenlit genocide either.
You talked a lot with Senator Reid about Israel's responsibility to provide aid in Gaza. Why does Israel have a responsibility to provide aid to Gaza? Israel was the victim of an unprovoked vicious attack on October 7th. Why should they provide aid to the aggressor nation? Or aggressor, Gaza's not a nation, to the aggressors on October 7th? We didn't provide aid to Germany and Japan during World War II. What we did provide aid to and assistance to many of the countries that we've operated in recently. But not in World War II. If you had been in George Marshall's or Dwight Eisenhower's position in World War II, would you have wanted to provide aid to Germany? I really do believe, Senator, that if they want to create a lasting effect in terms of stability, then I think that something needs to be done to account to help the Palestinian people. I get that, but they're in the middle of the war. Like, we believe that, too, after World War II. That's why we had the Marshall Plan. That's why we rebuilt Japan. But that was after the war was won, not in the middle of it. And in the meantime, like, if it's not Israel's responsibility to provide aid. It's certainly not our responsibility, but we're spending our tax dollars to build this giant pier to send aid into Gaza. Who's going to accept that aid? Who's going to be at the end of the pier on the shore taking aid from American forces? That's still being worked out, but there will be NGOs that will help to distribute that aid. That Hamas is in charge of Gaza. When aid goes to Gaza, Hamas doesn't divert it or commandeer it or steal it. It accepts it. And anybody operating in Gaza is under the thumb of Hamas. I just think it's very ill-considered, and I don't think it's going to end very well.